Se nastavljamo rad sednice drugog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 14. sazivu. Na osnovu službene evidencije konstatujem da sednici prisustvuje 92 narodnih poslanika, a radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim vas da ubacite svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 134 narodnih poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Sada nastavljamo po amandmanima. Na član 5 amandman je podnela narodni poslanik Dragana Rašić. Da li neko želi reč? Izvolite. Poštovane koleginice i kolege, poštovani građani Srbije, umesto stadiona na koji će se potrošiti 57 milijardi dinara, a koji će postati simbol propasti srpskog profesionalnog fudbala, neuporedivo je racionalnije iskoristiti ta sredstva za izgradnju preko potrebnih škola koje bi bile opremljene adekvatnim sportskim terenima i salama kako bi se podigao nivo obrazovanja, te kako bi se negovao amaterski sport među mladima. Da li ste nekada bili u srednjoškolskom centru u Zaječaru? Da li znate kako izgledaju fiskulturne sale u gimnaziji ili tehničkoj školi? Zidana korita za pranje ruku, WC i čučavci i podignuti parketi. Sa ekonomske škole otpada fasada i malter. To su uslovi u kojima zaječarski đaci svakodnevno provode trećinu svog vremena. Skoro 2000 đaka svaki dan. U tom istom gradu, međutim nedaleko od srednjoškolskog centra, stoji velelepni reflektorima osvetljen stadion sa celokupnom infrastrukturom. I niko od građana ne vidi da je izgradnja ovog stadiona uticala da investitori pohrle u ovaj grad. Podsećam samo, još 2019. godine predsednik Aleksandar Vučić obećao je rekonstrukciju ovog srednjoškolskog centra. Obrazovanje u Srbiji je pred kolapsom. U prethodnih nekoliko godina studijske programe koje školuju buduće nastavnike matematike, fizike, hemije, biologije upisuju uglavnom jednocifreni broj studenata na svakom od univerziteta u državi. Za nekoliko godina, ako se nešto odmakne promeni, u školama neće imati ko da predaje. I šta je vlada Srbije uradila da ovo spreči? Apsolutno ništa. A svi u vladi primaju veće plate nego prosvetni radnici koji obrazuju našu decu. Za njihove dostojanstvene plate para nema. Ovim budžetom takođe nisu predviđeni ni besplatni udžbenici za svu decu u Srbiji. Demokratska stranka je još pre dve godine predložila plan kojim bi to bilo obezbeđeno, ali nažalost ovoj vlasti je interes izvođača bitniji od interesa roditelja i učenika. Hvala. Hvala vam. U dva minuta. Idemo dalje. Na član 5 amandman je podnela narodni poslanik docent dr. Biljana Đorđević. Izvolite. Zahvaljujem, narodna poslanica, ne narodni poslanik. Moj amandman je otprilike sličan kao i koleginice koja je govorila pre mene. Dakle, mi predlažemo da se uvećaju, da se s obzirom na to da se urušavaju plafoni u školama širom Srbije, iznos koji se svake godine sve više uvećava za bezbednostnu informativnu agenciju sa jednom stavkom, bez ikakvog obrazloženja kuda ide taj novac, jedan deo tog iznosa prebaci na obnovu izgradnju objekata javne namene u oblasti prosvete i nauke. Dakle, pored toga što imamo plafone koji se urušavaju na učenike, imamo isto tako situacije da širom škola u Srbiji, a ja ću sad govoriti iz iskustva u Beogradu koje imam, dakle, od roditelja se traže donacije da bi obnovile toalete, da bi obnovile školske dvorišta, a mi, jel, kažemo kako imamo mnogo, mnogo više para u budžetu i najveći deo toga ide na Expo. I to je zapravo lažni Expo. Ja bih zamolila isto svoje kolege da ga ne zovemo Expo, jer to nije pravi Expo. No, i mi smo uleteli u tu jednu zamku, nacionalni stadion i tako dalje. Tako da, u tom smislu potpuno podržavam i prethodni amandman, ali i zahtevam, dakle, malo detaljnije objašnjenja kuda ide naš novac kada se kaže da bezbednostna informativna agencija ima samo jednu stavku bez ikakvog objašnjenja. Dakle, budžet bi morao da bude transparentniji, morali bi da znamo na šta ide novac. Nije dovoljno samo da kažete želimo da budemo bezbedniji, a da mi zapravo se osjećamo stalno nebezbedniji, ne vidimo efekte tog rada po bezbednost građana, a ne po bezbednost samo vas kao korumpirane političke elite. Hvala.
hvala vam. Idemo dalje. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Miloš Jovanović, Vojislav Mihajlović, Predrag Marsenić, magistar Vladimir Jelić, Dejan Šulkić, Vladimir Đorđević, Zoran Sandić, Ljubinko Đurković, Zoran Stojanović, Dušan Radosavljević, Slađana Miletić, magistar Nena Tomašević i Slađana Radisavljević. Da li neko želi reč? Izvolite. Predloženim amandmanom predviđamo izmene u članu 6 tako što bi u ovoj naredne dve godine, odnosno u tri godine, sa smanjenjem od po 10 milijardi koje su predviđene za podsticaj stranih, znači radi se o poziciji privrede, predviđena za podsticaj za ulaganja, znači stranim investitorima. Mi smo po vašoj tvrdnji poodavno lider u privlačenju stranih investitora. Nemam ništa protiv, jesam za, kažem, strano ulaganja, ali moramo znati šta i kome koliko dajemo. Znate, gospodo, tuđe ruka svrab ne češe i nijedna se država i nijedna se privreda nije razvila isključivo na stranim ulaganjima. Jesam za strano ulaganja koja razvijaju, da kažem, neke posebne industrije, odnosno neke sofisticirane delove, ali za ulaganja gde mi dajemo ljudima i zemljište i za svakog zaposlenog radnika poprilične iznose, a da bi žene motale kablove i pritom imale nikakve uslove, znači mislim da to nije rešenje. Dugoročno je rešenje da mi imamo više poverenja u naše privrednike. Ja ne znam zbog čega i čemu toliko nepoverenje prema našim domaćim privrednicima, jer da smo ovolike pare dali našim domaćim privrednicima, naročito da ulože u poljoprivredu, odnosno u prehrambenu industriju, da bi efekti dugoročno bili mnogo veći za nas. Hvala. Hvala vam. Idemo dalje. Na član 6 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Milivojević. Da li želite reći? Izvolite. Poštovani građani Srbije, i ja sam predao amandman kojim tražim da se smanje subvencije koje se daju stranim kompanijama, a zbog katastrofalnih efekta vlade Rio Tinto koalicije na našu poljoprivredu, tražio sam da se izdvoje značajno veća finansijska sredstva za našu poljoprivredu. Suša je dobila razmere elementarne katastrofe, ljudi nisu zaludno ulicama, a kako izgleda arčenje državnih para zarad Rio Tinto koalicije, pa najbolje se vidi baš na budućem projektu tog rudnika. Pazite sada, na primer, subvencije koje su planirane za Rio Tinto rudnik predviđaju da se dobije 10.000 evra koji bi pokrili 1.300 buduće zaposlenih, ali i verovatno 3.265 novo zaposlenih. To je oko 48 miliona evra za firmu koja bi prihodovala 1 milijardu evra od korišćenja resursa Republike Srbije. Mislim da je to premnogo. Pazite dalje, Republika Srbija, pored davanja subvencija, planira da za Rio Tinto pokrije troškove svih pripremnih infrastrukturnih radova na teret srpskih poreznih obveznika da bi Rio Tinto uzimao profit iz ove zemlje. To Rio Tinto nigde nije dobio u svetu. U Kvebeku, četvrtom po redu proizvođaču aluminijuma, Rio Tinto je 2023. krenuo u investiciju od 1 milijardu evra, gde je učestvovala i kanadska vlada i lokalna provincija, ali su dobili mnogo manje podsticaja od strane države. U Australiji Rio Tinto je 2013. odlučio da plati 395 miliona evra za pretpristupne radove za izgradnju rudnika. I ono što je za kraj veoma interesantno, vlada Republike Srbije u septembru 2023. odobrila rekordne subvencije u iznosu od 419 miliona evra nepoznatoj slovačkoj kompaniji Inobat, koja nikada nije radila na proizvodnji električnih baterija za automobile do njenog formiranja 2019. godine. Toliko o tome. Hvala vam, narodni poslaniče. Nisam vas prekidala, iako bi poslovniku trebala, ali nisam zato što ako vi kažete Rio Tinto koalicija, ta koalicija Rio Tinto može biti samo vaša koalicija, jer vi ste doveli Rio Tinto. Tako da pretpostavljam da ste mislili na sebe i vaše koalicijone partnere. Jel ne možete reći da je Rio Tinto koalicija neko ko nikakve veze nije imao sa Rio Tinto? Onaj ko ga je doveo, taj može sebe da zove Rio Tinto. Zoran Lutovac po poslovniku. Član 100, molim vas, ako hoćete da polemišete, dajte nekom od potpredsednika da vodi sednicu, siđite dole i odgovorite
poslaniku sa kojim polemišete. Hvala. Da li želite da se izjasnimo? Ne želim da polemišem, ali smatram da na očigledne neistine i uvrede treba da odgovorim kao predsednica Narodne skupštine. Jel dozvoljavam zaista ovo je prekomerna fleksibilnost, tako da upozorim narodnog poslanika. Milenko Jovanov. Ne vređa nas istina ni na koji način, a sad ćemo da čujemo tu istinu u potpunosti. Dakle, ja sam već na prošloj sednici govorio, kada gospodin govori o tome da je neko lobista Rio Tinta, on govori o sebi. Dakle, 2011. godine, 22.11. u ovoj skupštini, dakle, da li u ovoj baš sali, verovatno i u ovoj sali, usvojen je zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima, kojim je promenjeno, odnosno utvrđeno, da nosilac eksploatacije može biti privredno društvo, odnosno drugo pravno lice i preduzetnik koje je nosilac istraživanja. Dakle, šta su oni uradili? Oni su prvo Rio Tintu dali da istražuje, a onda po zahtevu, verovatno, Rio Tinta promenili zakon tako da samo onaj koji istražuje može i da eksploatiše. Ko je za to glasao? Evo ga listing sa glasanja, 22.11. na listi Milivojević Srđan, DS Kruševac. Ali tu se priča ne završava. Ako hoćete da čujete kako izgledaju pravi lobisti Rio Tinta, onda moramo da se vratimo 5 godina unazad u 2006. godinu. Naime, 2006. godine, 17. aprila, u onoj drugoj zgradi, glasalo se za zakon o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu. 2006. godine, tim zakonom, su prvi put uveli da ko istražuje može i da eksploatiše i tim zakonom su ukinuli mogućnost državi Srbiji da zaradi tako što ako neko istražuje pa pronađe neki mineral, se raspiše tender pa da vidimo ko da više da to eksploatiše. E, oni su to ukinuli tim zakonom. Ajde da vidimo ko je glasao za taj zakon. Evo ga listing iz 2006. godine i onda vidite jednu interesantnu stvar. Glasali poslanici G17+, DSS, SPS koji je tada podržavao tu vladu, Nove Srbije, SPO i tako dalje. A onda pogledajte lobiste Rio Tinta. Nijotkuda se pojavljuje 4 poslanika Demokratske stranke. A zamislite šta je najinteresantnije u celoj priči. U tom trenutku Demokratska stranka je u opoziciji. Zašto bi 4 poslanika opozicione Demokratske stranke došla na sednicu i glasala za izmenu i dopunu zakona koja nema nikakve veze sa njima. Da podsjetim, da samo kažem zašto je moguće. Zato što je to bila manjinska vlada i moguće da nije bilo dovoljno poslanika. A onda je neko pozvao 4 poslanika Demokratske stranke i da ne bude da izmišljam, sad ćemo da pročitamo i kako se zovu. To su poslanici Vuksanović Dragan iz Beograda. To su poslanici. Dalje. Poslanik Pajović Slobodan iz Užica i onda pazite ovo, ovo će vam biti posebno interesantno. Narodni poslanik Pajtić Bojan iz Novog Sada. I četvrti poslanik je samo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, polako. Nemojte da ste nervozni. Sve imamo u papirima. Samo da pronađemo gde je četvrti. Hiber doktor Dragor. Prema tome, da objasne ovi koji su tako protiv Rio Tinta, zašto je 4 poslanika njihove stranke, opozicione stranke u tom trenutku, ponavljam, 4 poslanika opozicione Demokratske stranke dolazi na sednicu i glasa za izmene i dopune zakona koje idu direktno na ruku Rio Tintu, dakle, da se ukine pravo države da raspiše tender ako se pronađe neka mineralna sirovina i da se prvi put tada izmeni zakon tako da onaj koji istražuje može i da eksploatiše. Dakle, prvi put su to uradili 2006. vidimo ova 4 poslanika,
a drugi put 2011. godine, to je ono što sam već čitao, cela poslanička grupa, uključujući i Srđana Milivojevića, koji je doduše u to vreme igrao pasijans, verovatno, pa nije znao ni zašta glasa, tako da u tom smislu on može da bude i ekskulpiran. Hvala. Hvala vam. Još jednom ću reći, nikada mi nije bilo jasno zašto oni tu kompaniju zovu Rio Quinto. Ali sad mi je jasno. Srđan Milivojević. Poštovani građani Srbije, sve bi ovo bilo lepo kad bi bilo tačno. Ali ovde i ja imam neke zapisnike sa nekih sednica vlada. Dakle, 1998. godine u vladu Republike Srbije dolazi kompanija US Borax, ćerka firme Rio Tinto. I kaže, mi tražimo dozvolu, eksperimentalnu dozvolu za istraživanje litijuma. Da vidimo ko čini tu drugu vladu Mirka Marjanovića. Kaže, Tomislav Nikolić, potpredsjednik. A ovo vidi tata, gospodi Rajković, šta mu je. I ovo vidi dalje. Jorgovanka Tabaković, nemoguće. Aleksandar Vučić, I sad kako se dešava eksperimentalna vlada? Šta radi eksperimentalna vlada sa eksperimentom Rio Tinto? Vi znate da je neki predsjednik opštine Palilula, kako se prezivali što mu našli 300.000 evra u madracu? Jovičić. E vidite, Jovičić se jednog jutra probudio i žulja ga nešto, kičma ga ubi, 300.000 evra. E vidite, tako se jednog jutra ta Rio Tinto koalicija, taj šef Rio Tinto koalicije probudi, u madracu ga žulji nešto, opa, keš lova, kolica, laganica, pa uspio eksperiment. Ima neka lova od tog Rio Tinta za eksperimente. E vidite, kad je ta vlast najurena 2000. godine, onda smo doneli odluku da ukinemo te eksperimente gde je Srbija sve siromašnija, a oni po 300.000 evra u madracu, pa smo ukinuli eksperimentalne i probne dozvole, a po zakonu smo dali dozvole za eksploatacijno pravo našim velikim kompanijama Kolubari i rudarsko-topioničarskom bazenu Bor. I naravno da oni neće po tenderu da idu da sami sebi raspisuju tender za svoje rudno bogatstvo. I ono je pripadalo nama. A sada kod Aleksandra Vučića mi mnogo jeftino kupujemo naše zlato od Kineza. Dakle, nemojte tu Rio Tinto koaliciju da prebacujete nama. Evo ovde su podaci, 98. ste bili na vlast kad ste doveli Rio Tinto koaliciju i sad ste ostali Rio Tinto koalicija. Hvala. Hvala vam. Hvala vam. Samo da vam kažem opet, mislim, po etičkom kodu, morate da govorite istinu. Kodu ili kodeksu, ali hvala vam svakako. Morate govorite istinu, nego sve da je bilo šta bilo 98. godine, nisu oni promenili zakon, nego su državi ostavili pravo da ima aukciju i da sebi možda zadrži eksploataciona prava. Ja mislim da je o tome pričao narodni poslanik Milenko Jovanov. Izvolite, Milenko. Dakle, videli ste da nema odgovora. Nema odgovora, ovo je bilo i prošli put, ovo je repriza onoga što smo imali prošli put. Dakle, on dokazuje da četiri poslanika Demokratske stranke, jer pazite kako je započeo svoj odgovor, kaže da sve bi bilo dobro da je istina. A onda je dokazao da to nije istina time što je rekao da se nešto desilo 1998. Pa kakve to veze ima sa onim što se desilo 2006? Evo ljudi zakona, evo listinga za šta ste glasali. Četiri vaša poslanika iz opozicije došla da glasaju za vladin predlog zakona u korist Rio Tinta. Zašto? Zašto je Bojan Pajtić glasao za zakon u korist Rio Tinta? Zašto je Dragor Hiber glasao za zakon u korist Rio Tinta? Zašto su ova dvojica drugi glasali za zakon u korist Rio Tinta? To vi nam objasnite. Šta je bilo 98? Pa je li imate neki zakon? Je li imate neki zakon da je usvojen 98. 99. 2000. do kraja mandata te vlade? Pa nema zakona. Znači, vi sad jedan razgovor u vladi poistovećujete sa izmenama i dopunama zakona. Nema odgovora zašto je on lično glasao za izmene i dopune zakona o Rio Tintu. Još jednom samo da podmislim. Zakon iz 2006. ukida se pravo države da raspisuje tender ako neka kompanija pronađe mineralnu sirovinu i donosi se odluka da onaj ko je pronašao tu mineralnu sirovinu, jedini može da eksploatiše.
glasala 4 poslanika Demokratske stranke, uključujući i Bojana Pajtića, iako su u tom trenutku bili u opoziciji. 2011. godine zakucavaju tu priču, još jednom potvrđuju da samo onaj koji istražuje može i da eksploatiše i kažu da to mogu da rade i strana pravna lica, donose posle i strategije i tako dalje. Za to glasao lično poslanik Srđan Milivojević. Dakle, to je tako bilo i kao što vidite, nema odgovora da se nije desilo, jer znaju i oni šta se desilo, listinzi su tu, zapisnici su tu, prema tome sve je jasno. Ako, i tako da se potpuno u pravu kada govore o Rio Tinto koaliciji, kada pričaju o tim parama koje žuljaju, treba da pričaju o tome šta je njih žuljalo tih dana i zašto su glasali iz opozicije za vladin predlog. Pa zamislite sada da 4 poslanika iz opozicije glasaju za vladin predlog, i da niko drugi za to ne glasa iz cele opozicije. Dakle, od svih njih 86 koji su evo potpisali ovaj predlog, samo 4 se nađe i kaže mi glasamo kako traži vlada. Pa zašto? Šta je, evo gospodine Jovanoviću, vi ste ovako vrlo lucidan i promoćuran čovek, šta se dešava u glavi opozicionog poslanika koji glasa za predlog koji je dala vlada? Ajde mi objasnite, molim te, zašto je Bojan Pajtić glasao za vladin predlog? I zašto još 3 poslanika Demokratske stranke opoziciona koja kažu neki, ja ne mogu da se setim, ali kažu neki da su to vreme i bojkotovali rad Skupštine, ulaze u salu i glasaju za predlog vlade. Šta se to desilo? Kakva je to promena u glavi Bojana Pajtića da glasa 2006. za zakon u korist Rio Tinta? Hvala. Dobro, hajmo sada ovako. Srđan Milivojević. Poštovani građani Srbije, sad ste videli kako izgleda kad nema odbrane. Dakle, ukinuto i zakonom iz 2006. godine, ukinete se eksperimentalne dozvole. Eksperimenti sa rudnim bogatstvom Republike Srbije su ukinuti i sve je vraćeno u zakonske tokove. I Rio Tinto 2006. godine nije dobio eksploatacionu dozvolu. Nije 2006. godine dobio. Dobio je kod Rio Tinto koalicije. Jel kupio neki komad zemlje? Jel selio Gornje Nedeljice Rio Tinto? Ma nije. Rio Tinto je učestvovao u finansiranju kampanje Srpske napredne stranke 2012. godine da bi nas rušili s vlasti, da bi oni doneli zakon, da bi omogućili Rio Tinto koaliciji da radi ovo što radi. 2006. godine samo su Bor i Kolubara svoje istražno pravo pretočili u eksploatacijno pravo. Čak to nije uradio ni rudnik Resavica. Ni jedna strana kompanija. I nema odgovora. Nema odgovora građani Srbije. Rio Tinto koalicija žulji tih 300.000 evra u madracu. Nije problem to građani Srbije. Problem je što je ista ta Rio Tinto koalicija 99. godine svojim saborcima iz oslobodilačke vojske Kosova dala rudno bogatstvo Kosova i Metohije 9. juna, kompletno. 100 milijardi evra samo su bile procenjene zali. Njima je smešno, pogledajte ovaj smeh. Pogledajte ovaj smeh na predaju Kosova i Metohije svojim poslodavcima od strane Kurtijevog potrčka. Poslite, on njima je to smešno. 100 milijardi evra je bilo rudno bogatstvo, samo ono što je bilo istraženo i procenjeno i spremno za eksploataciju. Ima je to smešno, to su dali. E vidite, mi smo oduzeli eksperimentalne dozvole i probne dozvole i razumem da to boli i da ste morali da čekate 2012. godinu da vam plate kampanju, da dođete na vlast i da otmete Srbiju, da poklonite vašim finansijerima. Hvala. Milenko Jovanov. Pa ovo je stvarno sad već toliko smešno i ne smejem se ja onome što govorite, nego se smejem vama. Tu postoji jako velika razlika. Dakle, ja sve vreme pokazujem zakone i listinge, a on je sve vreme na majke mi. Pa dajte dokaz da je Rio Tinto dao dinara za kampanju Srpske napredne stranke. Dajte papir. Ako tužioc. Pa dobro, kad ste predali tužiocu, imate to onda znači u papiru, pa dajte i da mi vidimo. A doći će jednom. A to su kao i ona imena onkoloških pacijenata koje smo ucenjivali, tako? Imam ja to, ali neću da vam kažem. Može, ali iz moje ruke i te varijante. Ali ima jedna druga stvar. Ali pazite sad ovo, koliko on ništa ne razume. Kaže, mi smo im ukinuli eksperimentalne dozvole, niko nije dobio, jer kaže, niko nije dobio dozvolu za eksploataciju. Pa šta će im dozvola za eksploataciju? Dovoljno da dobio dozvolu za istraživanje. Jer onaj, na osnovu onoga što su oni sami usvojili, ko dobije da istražuje, pa samo on može i da eksploatiše. Nema potrebe. Vi onoga momenta kad date dozvolu za istraživanje, kao da ste dali dozvolu za eksploataciju.
Nema nikakve potrebe da dalje pravite bilo kakve kerefeke i da bilo što dalje izmišljate. Pa vi sada samo potvrđujete ono što ja sve vreme tvrdim, da vi nemate pojma zašto ste glasali. Ali to znači da vi nemate nikakvog udela u onome što je meni jako interesantno, da četiri opoziciona poslanika dolaze i glasaju na zahtev Rio Tinta i vladajuće koalicije. Taj deo je meni ključni. Zašto četiri opoziciona poslanika Demokratske stranke ulaze u salu i glasaju za predlog vlade, koju ta prve vlade Vojislava Koštunice, koju čine DSS, G17 plus SPO, Nova Srbija, podržava Socijalistička partija Srbije. Dakle, ta vlada je bila manjinska, očigledno da nije bilo dovoljno poslanika, a onda ulaze četiri poslanika Demokratske stranke, opozicione Demokratske stranke, pročitao sam imena da se ne vraća, među njima i Bojan Pajtić, i glasaju za ono što je za Rio Tinto. Uostalom, ako je to sve tako kao što ste pričali da ste radili 2006. Pa šta ste radili onda 2011. Pa što ste to isto usvajali 2011. I sada, pazite ovo, oni Rio Tinto čine 2011. Potvrđuju im prava, usvajaju strategiju razvoja rudarstva u Srbiji koju kažu da je Rio Tinto, Rio Sava budućnost ove zemlje, a onda Rio Tinto finansira SNS da sruši tako štetočinsku vlast za njih, jel tako, koja im ništa do sad nije učinila. 2006. ste im učinili, 2001. ste im učinili, 2011. ste im učinili, 2011. ste im vi lično učinili, oni vama treba da se zahvale i nisu imali nikakvog razloga da vas menjaju. I to je suština. Dakle, dajte vi meni neki dokaz za to što pričate. Lepo je to sve što ste vi smislili, pare u madracu, to kako vi zamišljate, kako stvari funkcionišu, to je sve lepo. Ali to je na nivou onih ribizli, onoga Tibona, steka, šta ste već lagali da ste pekli, oni kućica za ptice, cveća na povlenu i tako dalje. To smo već videli, znamo da se time služite, nego dajte nekakav dokaz, nekakav papir, pa makar ga pravili u Photoshopu, ali to nemate. Hvala. Hvala. Gospodine Milivojeviću, vi nemate ni jedan sad trenutno razlog za repliku, niti ja imam osnov da vam repliku dam. I opet razumem, zaista razumem da želite da otežete dalje ovu sednicu, ali ja se nekako nadam da ćemo mi moći da završimo do 14 časova, pa da krenemo da pričamo o onome o čemu ste pričali zloupotrebljavajući ovaj amandman. Aleksandar Jovanović. Zdravo živo svima. Vidim da je sednica o litijumu već počela. Svima vama da postavim jedno pitanje. Gospodine Vučeviću i svima vama koji vodite ovu zemlju 12 godina. Znate šta ćete naći kad zakopate prvi ašov dole u dolini Jadra? Što se nikad neće desiti. Mislim na Rio Tinto. Znate šta ćete na prvo naići, gospodine Vučeviću? Kosti onih naših mučenika sa Cera koji su se borili na Cerskoj bitci. To ćete naći. To, gospođo Stamenkovski, da, kosti mučenika sa Cera. Ne damo Trepču za Rio Tinto. Možete se izvrnete na opačke, na glavačke, možete se vraćate u istoriju. Narod kad čuje Rio Tinto, dve najomraženije reči, on se pre svega plaši. To je strano telo, ljudi. To nije za Srbiju. Za 5, a ne za 3% rudne rente, za koju se ne zna koliko je. Gospođo Brnabić, ja sam se javio zbog jedne druge stvari, ima veze sa rebalansom. Ja ne znam ko će se obrati Aleksandru Šapiću, gradonačelniku grada Beograda. Ja živim u Žarkovu i kupujem u prodavnici Aman, dole kod mene u Zmajevačkoj. I pitaju me prodavačice koje rade za 40.000 dinara. Šta je sa 20.000 dinara koji nam je Šapić obećao, mi smo računali sa tim parama da kupimo bre deci udžbenike. Dajte, rešite to, ljudi su računali s tim parama. Nekome 20.000 znači, ljudi. Vi koji ne znate šta ćete s parama. Gospođo Brnabić, januar 2022. godine, ovim je stavljena tačka na projekat Rio Tinto. Znate ko je to rekao? Gledam vas, znate ko je to rekao? Vi, gospođo Brnabić. Ja vas i dalje pitam što ste slagali narod. Šta je s tom tačkom? Na šta bre ovo liči? I za vas je najveći moćnici Scholz, Hill, cela
planeta se navalila, bre, zajedno s vama da se kopa litijum u Gornjim Nedeljicama. Ponavljam, sve što ćete naći ispod te zemlje su kosti naših mučenika sa Cera. A vi dobro razmislite šta radite. Hvala. Gospodine Jovanoviću, ja ću vam reći još jednom neke stvari. Pod jedan, što se kopanja tiče i svega ostalog, nemojte zloupotrebljavati takve stvari i ničije kosti i ničije pradedove. Jedan jedini milimetar zemlje nije dobijen eksproprijacijom. Jedan jedini milimetar. Ljudi imaju pravo da prodaju svoju zemlju i prodali su je. Niko ovde s ove strane, uključujući ni mene koju ste 100 puta nazvali lobistom Rio Tinta, nije doveo Rio Tintu u ovu Srbiju. Vaši koalicioni partneri su to uradili. Vaši koalicioni partneri su menjali zakone. Nemojte vi te mučenike i pradedove da zloupotrebljavate za vaše politikanstvo. I drugu stvar da vam kažem, ponovo ste izgovorili brutalnu neistinu. Brutalnu neistinu. I opet ponovo mogu da čuju građani Republike Srbije. Prodavačice u Omanu rade za 40.000 dinara. Vi čoveče ne znate da je minimalna plata u ovom trenutku u Srbiji 47.335 dinara. Vi to ne znate, baš vas briga. Baš vas briga. Ali nema veze, 100 puta neistina. Snežana Paunović. Zahvaljujem. Ja sam imala osnov za repliku, ali imam i vreme poslaničke grupe po amandmanu. Pošto se ovde ne govori o amandmanu, mogu i ja da odgovorim na sve ove bezmalo budalaštine koje su ovde izgovorene. Mirko Marjanović nije vodio eksperimentalnu vladu, nego vladu koja je imala pun kapacitet odlučivanja i poverenje građana. Međutim, ima jedna greška koju smo dozvolili. Pustili smo da se sprovede tuđi eksperiment. Eksperiment koji je na vlast doveo ljude koji su bili u najmanju ruku čudni, da ne kažem težu kvalifikaciju. Oduševljava me ovaj smeh ovih mladih nada koje su zaboravili da 99. godine niko ništa nije poklonio Albinu Kurtiju, al boga mi, nešto malo posle 2000. bilo je i takvih. Nešto malo posle 2004. bilo ih je još više. Nešto malo posle 2006. bilo je jako malo onih koji brane interese na Kosovu i Metohiji. Sramota je pred građanima Srbije koji pamte i prevaru 2000. godine i bombardovanje 99. bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i patnje ovog naroda koji je još uvijek živ, nije to bilo pre 100 godina, danas izgovoriti sve ovo što ste izgovorili. Vlada Mirka Marjanovića, kako rekao ste, eksperimentalna, Rio Quinto, šta god, je dozvolila i o tome postoje papiri istraživanja, odnosno zajedno sa Rudarsko-geološkim fakultetom, istraživanja kapaciteta države Srbije. Sve preko toga ste, gospodo, odlučili malo kasnije. I nemam ja nikakav problem da kad god upadnemo u zamku, da treba da govorimo o rebalansu, koje i niko od jutra spomenuo nije, da smo užasno nestrpljivi da se bavimo litijumom koji će početi za sat, dva, tri, ne znam koliko će ovo da traje, izvučemo 98. i 99. neke pare koje nekog žuljaju u mandracu. 98. poštovane kolege, uveliko je trajao rat na Kosovu sa terorističkom OVK. Možda to ne znate kako je izgledalo vi koji ste sedeli u Kruševcu na Savskom vencu. Ali na Kosovu i Metohiji, 17 kilometara udaljenosti između Peći i Dečana, magistrala je bila blokirana
posle 1 sat popodne svaki dan, zato što je bio rizik da će vas iz čuvenog mesta Strelac, u kome je bilo leglo Ramuševa UČK, kidnapovati, ubiti, trgovati organima. To je trajalo 2 pune godine. I vi ste dozvolili sebi luksuz da na ovoj, pa moram da vam kažem, banalnoj temi oko litijuma i Rio Tinta, pošto mi se čini da o njoj pričamo kao suvi amaterine, čini mi se. Vi izvučete 98. Proglasite vladu Mirka Marjanovića za eksperimentalnu i dozvolite sebi luksuz da se predstavite kao eksperti. 25 godina nakon što je cijela Srbija videla da ste velika greška politička. Da ste velika greška. Da ste uspeli samo jednu stvar da uradite. Par kupljenih ljudi obmanulo je napaćeni narod Srbije i to ne može niko da uopšte izuzme kao činjenicu. Posle godina sankcija, posle 78 dana bombardovanja, sasvim je logično bilo, koje vreme? Poslovnik uzmite pa se da vidite da imam vreme da vas držim ovde sat vremena ako hoću. Eto, tako to izgleda. Vi govorite, oni mere vreme, iako ne znaju koliko vremena imaju, ne znaju ni šta je njihovo vreme. Nemaju ni jedan odgovor na sve ovo što je rečeno. Imaju praznu raspravu o tome ko je doveo Rio Tinto. Pokušaj da za to optuže mrtvog Mirka Marjanovića, on ne može da govori. Pokušaj da se optuži nekakva eksperimentalna vlada 98. Sve da smo bili najgori kao Socijalistička partija Srbije, a nismo. Pa što ne popraviste tu situaciju, imali ste 12 punih godina. I još nešto ću da vam kažem. Upravo je kolega Jovanov. 2004. godine niste mogli posle vaše velike revolucije ni da napravite vladu bez Socijalističke partije Srbije i bez manjinske podrške. 2006. ste ušli u tolike sukobe oko podele plena, da vam je opet trebala Socijalistička partija Srbije. 2008. ste, gospodo, doveli do toga da mi kažemo možda najveću glupost, ali svesni da postoji odgovornost prema građanima Srbije. Ajmo da zaboravimo naše razmirice i da se desi čak ono čemu se danas većina smeje s pravom, istorijsko pomirenje. I kad sve to prođe, vi, gospodo, sednete 24. usled nedostatka argumenata oko nekakvog iskopavanja, neiskopavanja i kažete vlada Mirka Marjanovića. Pa mene bi bilo sramota. Mene bi stvarno bilo sramota. A radovaću se i na sednici odbora, koju sam uredno zakazala, da čujem argumente koji će me ubediti kako ste u pravu. Ali bi bilo dobro da u svakom budućem iznošenju budalaština, zaobiđete Socijalističku partiju Srbije. Nema razloga da nas proglašavate za nekakve lovce na novac, jer pravo da vam kažem, decenijama se prepričavalo koliki smo lopovi, ali mi lopovi više ne možemo ni da stanemo na crtu vama poštenima koji ste vladali Srbijom. Neka vas vašim poštenjem i neka nas našim lopovukom, ja vam i dalje kažem, na sve lopove Socijalističke partije Srbije sam ja potpuno ponosna kad pogledam ove vaše poštene od kojih perete ruke. Hvala vam. Reč ima ministar Đorđe. Zoran Lutovac, izvolite. ...27 i 100. 27 ne može poslanica da govori budalaštine. To je pod broj 1. Pod broj 2... Vi uporno nastavljate da polemišete sa mesta predsednika Skupštine. Molim vas, dajte da neko drugi vodi Skupštinu, gospođa Marina Raguš ili gospodin Janjić, a vi siđite ovde i polemišite, nije nikakav problem, ali nemojte da zloupotrebljavate to mesto. Hvala. Da li želite da se izjasnimo? E sada mi, gospodine Lutovac, samo da mi objasnite kako to kada neki narodni poslanik izgovori očiglednu neistinu, koliko je, na primjer, minimalna zarada u Republici Srbiji. I ja ga pustim da priča,
kako ja o tome mogu da polemišem sa mesta narodnog poslanika? To je valjda apsolutni posao predsednika Narodne skupštine. Samo mi to objasnite još, pa ću da vidim kako sam to povredila poslovnika. A da ne pričam u drugim stvarima. Uopšte da ne ulazim u druge stvari. Ministar Đorđe Milićević. Zahvaljujem, uvažena predsednice Narodne skupštine, poštovani predsedniče vlade, dame i gospodo ministri, dame i gospodo narodni poslanici. Koleginica Paunović je govorila o 98. godini i ja ne bih imao ništa da dodam. Kada je reč o istražnim radnjama, kada je reč o zakonodavstvu, ništa se to nije desilo 98. godine. Ali zarad istine i zarad građana Srbije, moram da ponovim nešto o čemu je govorio gospodin Jovanov, ali i da dodam jednu godinu. Dakle, tačno je 2001. godine, gospodine Jovanov, Rio Tinto dolazi u Srbiju. I ne kažem to ja, to kaže Rio Tinto tokom razgovora predsednika Republike sa građanima Mačvanskog okruga, konkretno u Loznici i Ljuboviji. Na čiji poziv i kada su došli. 2004. godine su rađene prve istražne radnje. 2006. godine jeste menjano zakonodavstvo. Zakonodavstvo je menjano i 2011. godine, a 2012. godine definisana nacionalna strategija i u toj nacionalnoj strategiji, koliko me pamćenje služi, definisano je da je litijum bukvalno nacionalno blago. Pokušaću da parafraziram, koje treba u strateškom smislu, u ekonomskom smislu iskoristiti. I tada se govorilo između ostalog, koliko me pamćenje služi, o onim baterijama koje će biti proizvedene u Srbiji i da, sa ponosom made in Serbia. Bar toliko se seća. Ali da se vratimo na ono što jesu činjenice. Dakle, činjenica je da postoje rudna i mineralna bogatstva i to je nešto što mogu da ignorišu samo neodgovorni predstavnici vlasti, ali i neodgovorni predstavnici opozicije. To je nešto što može da bude zaista ozbiljan faktor razvoja Srbije u narednim decenijama i što može građanima iz konkretnog regiona, ali i iz cele Srbije da unapredi i životni standard i život. Odgovorna vlada, kao što je vlada na čijem je čelu predsednik Miloš Vučević, ne propušta prilike, ali na prvo mesto uvek stavlja interes građana Srbije. I zato na predlog predsednika Republike, dakle, otvorena je u naredne dve godine, predsedniče, ne grešim, u naredne dve godine diskusija, rasprava, razgovor sa građanima, razgovor u koji su uključeni i predsednik vlade, i vlada, čitava vlada Republike Srbije, razgovor u koji je uključen i naučna zajednica, pri čemu je predsednik Republike zamolio naučnu zajednicu, nemojte da budete ni za ni protiv. Vaše je da idete među ljude i da date odgovore na sva ona otvorena pitanja. Postoje teorije zavere, ali postoji i opravdana bojaznost ljudi zbog političkog marketinga koji je činjen i rađen prethodnih godina i na vama je da date odgovor građanima, a nakon te dve godine ćemo doneti konačnu odluku. Nije ni na meni, nije na vama da kažemo da li je nešto dobro ili loše. Na nama kao predstavnicima odgovorne i ozbiljne vlade Republike Srbije je da obezbedimo ambijent za raspravu i da čujemo mišljenje onih koji su pre svega stručni i da stavimo stručnost na prvo mesto. Ova tema je važna i vidim spremnost i poziv da se u narednom periodu uključe svi stručni ljudi, institucije u proces kroz davanja mišljenja. Uvažene kolege, uvaženi narodni poslanici, narodne poslanice, budite konstruktivni i bar na trenutak pokušajte da razmišljate o onome što jeste interes građana. To znači da umesto davanja mišljenja koje nije relevantno, koje treba da omogući da se dođe do nekih jeftinih političkih poena, predložite institucije, predložite stručnjake, predložite fakultete domaće, strane,
koji mogu pomoći u donošenju ove odluke. I neću previše dužiti, ali danima iz poštovanja prema instituciji Narodne skupštine Republike Srbije, vladi koju činim, sedim ovde i slušam, baš smo trebali da slušamo raspravu o rebalansu budžeta. Kao što sam rekao u jednom od izlaganja, mnogo malo rasprave o rebalansu budžeta, a mnogo više spiskova lepih želja i onoga što nema apsolutno nikakvih dodirnih tačaka sa rebalansom budžeta. A podsjetiću još jednom, budžet je život. Ako imamo nerealan budžet, imamo nerealan život. Ova vlada Republike Srbije to neće dozvoliti. Zašto ovo kažem? Razgovaralo se najviše o prošlosti. Ljudi, dajte da govorimo o sadašnjosti i dajte da govorimo o budućnosti. Prošlost i da hoćemo danas ne možemo da promenimo, ali ne vidim šta bi ta promena prošlosti i rasprava o prošlosti danas donela dobro građanima Srbije. Hajde da pokušamo zajedno, ako je to moguće, da damo odgovore na pitanja koja danas muče Srbiju i da gradimo zajedno temelje nove budućnosti. Sa druge strane, bombardovanje, Slobodan Milošević, zar je moguće 2024. godina razgovara se o Slobodanu Miloševiću? 28. jun, ja ću da vam kažem kao član vlade, će crnim slovima biti upisan u istoriju srpskog naroda. 28. jun, kada je Slobodan Milošević isporučen Haškom tribunalu. Govore oni koji nisu imali ni dovoljno godina da znaju šta se desilo 99. godine i zašto je Srbija bombardovana. I da, Srbija je bombardovana zato bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a reći ću vam zašto. Postojala su tada dva uslova, gospodin Vulin, neka me ispravi ako grešim, jer tada smo zajedno radili, postojala su dva uslova. Jedan od uslova je bio da nakon 3 godine se organizuje referendum na prostoru Kosova i Metohije, gde bi Albanci mogli slobodno da odluče da li će da žive u zajedničkoj državi ili ne. A drugi uslov je bila okupacija NATO-a. Ako ste bili spremni da prihvatite to, Slobodan Milošević, tadašnja vlada, a i ova vlada, to nikada neće prihvatiti. I uvek će ići ka tome i uvek će sačuvati svoju samostalnost, suverenost, nezavisnost i uvek će voditi slobodarsku politiku, a najpre u interesu građana Srbije. Zahvaljujem. Hvala vam. Potpredsednik vlade Aleksandar Vulin. Poštovana predsednice, poštovani predsedniče vlade, gospodo ministri, poštovani narodni poslanici, Znate, jasno je da i ovo vreme koje imamo, koje bi trebalo da potrošimo za raspravu o rebalansu budžeta, o zakonu o podršci finansijskoj podršci porodicama sa decom, nećemo potrošiti za to. Potrošit ćemo za lične uvrede, animozitete i naravno za priču o Rio Tintu, iako ovome zaista nije mesto. Ne zato što neko beži od toga, to dolazi pa dolazi, zato što očigledno ne možete da nađete ništa drugo što mislite da vas povezuje sa biračima i građanima Srbije, ali to nije važno, u politici je to dozvoljeno, nema ljutnje oko toga. Ali ono što izaziva ljutnje jeste što se ovde mešaju stvari i pominju stvari koje ne smeju da se pominju. Ničiji grobovi, ničije kosti ne smeju da postanu deo naše političke rasprave. Ničije. Znate, ovo je zemlja koja traje mnogo. U ovim klupama je ubijen Pavle Radić. Ubio ga Puniša Račić. Kako možete da kažete da ona treba da se raspravlja uopšte u ovoj zgradi? Ovde je neko poginuo. Znate li da ispod mosta na Adi je bila poslednja ili prva, kako god hoćete, odbrana Beograda 1915. godine, treće pozivci su tu izginuli na Adi Ciganliji. Pa da srušimo most na Adi, nema mosta na Adi. Znate li da na kopovima kolubarskim, koliko je iskopano mučenika koji su izginuli u kolubarskoj bici, pa je skumiran i odneti u crkvu Lazarevcu? Jel treba da ukinemo i te kopove? Nema stope ove svete zemlje gde neko svojom glavom nije platio za našu slobodu. Ali nemojmo da te svete kosti koristimo
za naše nedostojne političke igre i prepucavanja. Samo to molim, eto, da se suzdržimo, da pokušamo to da uradimo. I znate, kada govorite o tome, nemojte da dovodite onog šiptarskog lobistu, onog Gološa Violu von Kramon u Nedeljice. I da vam to bude argument, i da vam to bude argument, podrška zelenih iz Nemačke, onih koji su nas bombardovali. I to nam je argument, i to je deo naše politike. Viola von Kramon. Nema goreg šiptarskog Gološa. Nema goreg mrzitelja Srbije. I nju dovodimo i tad ne pričamo o grobovima i kostima. Tad nema veze, tad je to sve u redu. Samo neka ona dođe, nek podrži nas. Dakle, molim vas, narodni poslanici, ima mesto i vreme za sve. Raspravljat ćemo o svemu. Vređat ćemo se, svađat ćemo se, nalazit ćemo argumente. Sve je u redu i sve je dozvoljeno. Samo vas molim, nemojte ničije kosti da iskopavate, nemojte grobovima da branite sopstvenu politiku. Hvala vam. Hvala. Aleksandar Jovanović, izvolite. Prvo da se obratim gospodinu Brabusu. Znači, to ubistvo se nije desilo u ovoj zgradi. Ako se već pozivate na istoriju, mogli bi da naučite gde se to dogodilo. Nemojte više... Pitanje, nemojte ljudi, dajte se saslušamo, stvarno. Prvo pitanje za vas, gospođo Brnabić, da li će gospodin predsednik Aleksandar Vučić prisustovati sednici oko litijuma? Da li sme da dođe Panta na tu sednicu? Ja, to je jedna stvar. Gospodin Milićević malo pre se opet vraća na nekakav NATO bombardovanje i proziva, jeste, gospodin Milićević, u tome ste pričali. Da vam kažem nešto, 24. marta 2018. gospodine Milićeviću, ti s kojima sad sedite, doveli su Gerharda Šredera na dan bombardovanja. Gledam vas, gospodine Milićeviću, ajte malo se pogledam u oči, nemojte gledati u jednu tačku tamo, zagledani u budućnost. Jel me vidite? Pa ne vidim da me gledate. Dakle, 24. marta, gospodine Vučeviću, vi koji sedite sad u toj vladi, ti koji vode ovu državu, doveli su Gerharda Šredera na dan bombardovanja. A onda su uzeli Billa Clintona, koji ih tapše po ramenu, za nekakvog partnera, takođe i ovog Tonija Blaira, koji nas je bombardovao, uzimaju za savjetnike, to ste vi. Ja tad nisam bio ni u politici, nisam se bavio politikom, 2 godine sam ovde. I ono što mogu da vidim, da ovo što vi zovete politikom, najgore iz ljudi izvlači. I ono najgore što postoji u čoveku, to je politika kojom se vi bavite. Spremni ste da blatite, da pljujete, da vređate, a od nas tražite da vam se izvinjamo. Da, gospodine Vučeviću, da, gospođo Stamenkovski, da, gospodine Vulin, prvo što ćete naići kad budete zaboli ašom tog vašeg Rio Tinta, gore u dolini Jadra, to su kosti naših vojnika sa Cera. Ja time ne trgujem, to je činjenica. Još jedna stvar, gospodine Vulin, veliki socijalisto. Da li vi znate da je Rio Tinto 1941. godine snabdevao Hitlerove armije čelikom? Je vam poznata ta činjenica? Imate posla sa firmom koja gde god da je bila u svetu, izazivala građanske ratove, ostavila pustoš iza sebe, to niko normalan za 5% rudne rente ne prima u kuću, osim vas. Vas progone demoni Rio Tinta, vi ste se dogovorili nešto sa njima i tu bi neko dođe. To je vaša privatna stvar. Šta ste se dogovorili sa Rio Tintom? Vidite tu i stalite se između sebe, mi sa tim nikakve veze nemamo. Imaćete narod na barikadama u Gornjim Nedeljicama, ja vam to obećavam, kopaćete litijum samo preko mene mrtvog. To baš u skladu sa parlamentarizmom. Dakle, razgovarali, ne razgovarali, odlučili, ne odlučili, većina, nema većine, nećete, jel? Što ste onda predlagali uopšte zakon? Zbog toga bežite od tog zakona. Što se tiče, pitali ste me pa da vam odgovorim, što se tiče prisustva predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koliko sam ja čula, ovlašćeni predlagač, vaša koleginica Danijela Nestorović, je rekla da nikako ne dolazi ni pod kojim uslovima. Nije tačno, jel? Dobro, ajde, onda ću ja sad da vam pokažem.
snimak šta je ona tačno rekla, stenogram šta je ona tačno rekla, replika, pitao me narodni poslanik, pa mu odgovaram. Pitao me kao predsednicu Narodne skupštine, zato što ja mogu jedina da pozovem. Pa mu odgovaram, nije replika. Dajem objašnjenje sa mesta predsednika Narodne skupštine koje su mi tražili. Pa je nakon nje tu onda i gospodin Radomir Lazović rekao nikako predsedniku Narodnu skupštinu, pa je onda gospođa Tepić rekla nikako predsedniku Narodnu skupštinu nećemo da pravimo cirkus, pa je onda gospodin Đilas rekao za Boga ne, nikako predsedniku Narodnu skupštinu nećemo. Tako da vi ste podeljeni tako po poslaničkim grupama, imate troje koje kukaju nikako da ne dođe, a jedan onda se odvaži i kaže pa neka dođe, a onda ga troje vas poklopi da ne dođe nikako. Tako da, znate, to je malo više neozbiljno, ali još jedan spomenik vašoj neozbiljnosti i vašoj neodgovornosti. Tako da, to je to što se toga tiče. I konačno da vam kažem, vi kažete spremni da blate, pljuju i vređaju, od nas očekujete da se izvinjavamo. Ne, svi građani Republike Srbije su čuli da ste lagali 5 dana ovde, da sam vlasnik te takozvane, kako vi zovete, Jovankine vile. Jeste sami rekli, ako pokažem da nisam, hoćete se izviniti? Rekli ste, hoću. Jeste se izvinili? Ne, uvredili ste me dodatno. Tako da, to ste vi. Ako kažete da je neko spreman da blati, pljuje i vređa, to ste onda svakako lično vi. Milenko Jovanov. Poštovana predsednice, ja ću se prvo obratiti vama iz razloga što mislim da vi jeste dobro pobrojali sve ko je šta govorio, ali da niste izvukli dobar zaključak. Dakle, mi imamo ličnu potrebu jednog poslanika da bude pita. I to je suština svega. Niko drugi od njih nije rekao neka dođe Panta, ja bih da budem pita. Mi imamo samo jednog poslanika koji, evo, 6. dan ili 7. već dan od prošlog ponedeljka, prva rečenica koju je izgovorio je rekao evo da budem pita, da dođe Panta, da budem pita. I evo to ponavlja u nedogled. Dakle, niko od njih nije tražio dakle, da predsednik dolazi, to ste dobro pobrali, a i on nije suprotstavljen njihovim stavovima, nego on ima neki lični poriv. E sad, šta je to u pitanju? Ne znam, a ne mislim ni da bi se to baš predsedniku dopalo. Što se tiče ove genijalne ideje, kaže, znate li vi da je Rio Tinto isporučivao, kaže, rudu gvožđa nacistima. A znate li vi da je Hugo Boss kreirao SS uniforme? I šta ćemo sad s tim? Pa pola vas nosi Hugo Boss odela, to ne smeta. To ne smeta. Vi konkretno ne nosite to. Vi ste se obukli kod Ljubiša Ristića tamo, ne, od otpada. Od otpada onog što su koristili glumci tamo za predstave. Dalje. Umesto da nas ubede u to da imaju dobar predlog zakona, da je to nešto jako važno da se usvoji, da nas ubede da glasamo za njihov predlog, oni ili prete, ili na svaki mogući način pokušavaju da nas uvrede. Pa kako mislite da mi glasamo za taj vaš predlog ako nam pretite i ako nas vređite? Pa nikako. Ne nekako, nego nikako. Vidjet ćemo. Šta da kažem, razočarao Vučić što neće da dođe da bude Panta tvoj piti, razočarao ja što neću da glasam za tvoje zakone, ti si mnogo razočaran čovjek, šta da ti kažem? Dakle, pogledajte vi šta su oni smislili. Organizovali Kokanovića koji će od 2 sata da bdi nad skupštinom da vidi kako će poslanici da glasaju. Pa glasat će onako kako mislimo da treba da glasamo. Oni misle da nas uplaše, da nas ucenite valjda, šta? Hoće da donese sekiru, da nas sekira. Jeste to naumili? Jeste to smislili? Da pravite toplog zeca za poslanike? Šta ste smislili? Šta ste smislili? Pa jel mislite da će to da promeni bilo šta? A šta ćete da radite ako se mi jako uplašimo Kokanovića pa odemo kućama? Kako ćete da počnete sednicu? Morate da nas zamolite. Jeste mislili na to? Hoće Kokanović da vam da kvorum? Hoće da upadnete u skupštinu pa neku aklamaciju donesete sami, nešto, nemam pojma, nije. Kako ste zamislili vi to da prođe bez nas?
A mi se jako plašimo čoveka sa sekirom. To je, on je, Zagor je bio duh sa sekirom, a Kokanović je bitanga sa sekirom. I kako ćemo sad to? I šta ćemo mi sad kad dođe taj da sekira? Pa nije nam prijatno. Pa odemo kućama, a vas nema dovoljno da počnete ni mali kvorum da imate. Kako ćemo onda? Kaže, naići ćete na kosti. Prvo, da naučite nešto, pošto se bavite istorijom ovako u prolazu, kad čujete da neko nešto dobaci, pa pokušavate to da iskoristite. Dakle, te kosti su sahranjene tamo gde im je mesto. U sve državne počasti kad je bilo vreme. Jer ova zemlja nije sejala kosti onih koji su za nju ginuli. I ostavljala ih tako da po njivama se nalaze i da ih vi iskopavate. I vi da ih kopate, vi koji imate njivu tamo, koju ste dobili od tog istog Kokanovića. A drugo, koliko im je stvarno stalo do tih kostiju? Ajmo opet papirići. Izjava 12. januar 2011. godine, ministar u vladi Mirka Cvetkovića kaže sledeće. Planirano je, citiram, da se na stogodišnjicu Cerske bitke u avgustu 2014. godine otvore radovi u rudniku i počne ozbiljno ulaganje u iskorišćenje tog resursa, govoreći, dakle, o tome da bi ruda, odnosno rudnik minerala jadarita koji sadrži litijum i bor trebalo da bude otvoren 2014. godine u saradnji sa australijskom rudarskom kompanijom Rio Tinto. Pa kad pričate o tim kostima, to se osvrnuti oko sebe, pa njima pričajte. Jer su oni hteli da tako otvaranjem rudnika Rio Tinta obeleže stogodišnjicu Cerske bitke. To je bila njihova ideja, ne naša. I nemojte nama da pripisujete njihove genijalne ideje. To sa njima raspravite, sa onima koji su glasali, još jednom, Bojan Pajtić, Dragoš Hiber i ostali kao opozicija. I sad mi kažu, 2005. su ušli u bojkot Skupštine, a 2006. ušli da glasaju za zakon u korist Rio Tinta. Zašto? 2011. ponovili to, eno vam ga tamo lično koji je pritisnuo taster za to. Zašto? 2011. najavljivali da će 14. da otvore rudnik na stogodišnjicu Cerske bitke. Njima se obratite, ne nama. I nemojte nama da pripisujete ono što ste sa njima radili i ono što zajedno radite. A to šta je vaša ideja u celoj priči? Pa vi mislite da baš svaku investiciju u ovoj zemlji možete da sputavate na način na koji to radite. Da pozove advokatica da kaže, znate, možemo vam pravimo probleme, može Ćuta da to digne na jako visok nivo, a možemo i da ćutimo, pa može Ćuske da poseče pola šume po Beogradu. I to ste smislili. I to mislite da će svuda da vam prođe? Da će svi da se uplaše vaše halabuke? Da će da se uplaše vas i onoga sa sekirom? Da ćete dovedete Violu von Kramom, pa će ljudi da kažu, joj, došla Viola. Pa vi mislite da je ona, ako je vama autoritet, da je nama autoritet, da je bilo kome autoritet? Šta radite? Se vi šalite sa nam? Ne mogu ja da zabagujem onako kao što ti izgledaš kad si u naponu snagi. Ne mogu. Prema tome, mršavo. Mršavo je to što ste hteli za stogodišnjicu Cerske bitke da otvarate rudnik Rio Tinto. Mršavo je. Šta je trebalo još da uradite? Znači, ne da idete tamo gde se to obeležava, nego da rudnikom obeležite stogodišnjicu. Mršavo ti je to. A je li dovoljno jako to kad dobiješ od Kokanovića 5 ari na poklon, da bi imao lični interes u trgovini sa Rio Tintom? Je li to dovoljno? Pa napiše, dragi Rio Tinto, nadam se da moje pismo neće završiti u korpi. Evo vidite, ja imam šupu, ona vredi 250.000 evra. Ja imam i nešto što liči na šupu, a nije baš šupa, tu držim dašove i motike, to vredi 300.000 evra. Imam i zemljište, ono vredi pola miliona evra. A nećete da platite to? E, nema problema, evo ću to tebi 5 ari, pa ćemo zajedno da se borimo da dobijemo milion evra. Ne date milion evra, e, idemo da dižemo ustanak u Srbiji. Pa vi ste, bre, sitni, oni najgori mogući šibicari, oni najodvratniji, oni kod ekonomskog fakulteta u Beogradu što dočekuju one što su dolazili na autobusku stanicu, pokušavali da im uzimaju pare. E, to ste vi, šibicari koji su hteli da i šibicare Rio Tinto. I sad kad vam je propalo, e, sad ćete da dižete ustanak u Srbiji. Vi da dignete ustanak. Ti ćeš da budeš Peko Dapčević. Ja prolupao, ti sebe poredio sa Pekom Dapčevićem. Kaže, idemo u šume. Pa kako ćete u šume kad tvoj kum Ćuski je posekao šumu? Nema šume za tebe.
udarne grupe, udarne brigade. Šta ćete da pravite, bre? Vi ćete da pravite republike, užičke, ponovo, šta? Ajde, krenite već jednom, daj da vidimo to, daj da vidim kako to izgleda. Ima samo jedna stvar koju moraš da naučiš, da zapamtiš dobro. Kad je sniman film Bitka na Sutjesci, Tita je glumio Richard Burton. I kada je snimao jednu scenu i pokazali su tu scenu Titu, Tito je rekao, znate, ja nisam pio tokom rata. E, a pošto plediraš da budeš Tito, onda moraš prvo da rešiš taj problem, a onda tek da se baviš gerilom. Prema tome još jednom, hteli da otvore na stogodišnjicu Cerske bitke rudnik Rio Tinta. Dva puta glasali u korist Rio Tinta u Skupštini, jednom kao vlast, jednom kao opozicija. Sve vreme ste bili dosledni do kada vam neko nije rekao, e sad je ovo prilika da se ruši Vučić i ovo je prilika da se pravi haos u Srbiji, ovo je prilika za obojenu revoluciju. Obojene revolucije neće biti, to odmah da znate, a ovaj wannabe Tito, kad ostavi alkohol, neka proba da povede gerilu. Živ nisam da vidim kako će to da izgleda. Hvala. Hvala vam. Samo da kažem, pošto se narodni poslanik Jovanović četvrti put javlja po ovom amandmanu koji nikakve veze nema sa Rio Tintom, da ako ovako nastavimo, nećemo stići u 14 časova da krenemo sa tim. Ali mi je drago da ste rekli da smo već počeli. A u stvari smo počeli tu raspravu u julu, jer o deklaraciji Svesrpskog sabora nismo ni razgovarali. I tad ste razgovarali o Rio Tintu. Tako se ljudi ovde plaše da razgovaraju o toj temi. Izvolite, Jovanović, imate svo vreme ovoga sveta. Hvala gospođo Brnabić. Sve smo čuli, ali nismo čuli da li će predsednik države doći na sednicu o Rio Tintu. To nam niste odgovorili. Da ili ne? Ima još jedno pitanje na koje uporno ne odgovarate, gospođo Brnabić. Dakle, da li je na projekat Jadar stavljena tačka, kao što ste rekli, građanima, ili nije? Takođe ne odgovarate na to pitanje. Ja ne znam šta je s vama, gospođo Brnabić. Jako ste moćni na tom dugmetu. Polemišete ovde sa mnom, dozvoljavate to što dozvoljavate, 2 godine uvreda. Da, ja nikad u životu pijanac nisam bio. I pošto će to biti tema i dalje, samo se vi smejte, robovi Aleksandra Vučića. Pa vama Vučić kad bi rekao sad da se svi skinete goli, skinuli bi se goli, je bila nudistička plaža. To ste vi. Još jedna stvar. Da pokažete dokumentaciju u kojoj se Aleksandar Jovanović Ćuta vodi kao investitor malih hidroelektrana. Pošto će to biti takođe light motiv ovde. 2 godine laži. Dakle, ako ne znate kako izgleda dokumentacija kad neko želi da gradi malu hidroelektranu, nađite tamo u dokumentaciji Nikola Petrović. Znate ko je Nikola Petrović? One koje je saranio na desetine reka. To je kum Aleksandra Vučića. A Milenko Jovanov nije ime i prezime, nego karakterna osobina. Čovjek je krpa obična koja je spremna da kleči pred Aleksandra Vučića. Dobro. Ajde, nisam vam izrekla opomenu koju ste više nego zaslužili, da ne bi ispali opet vi žrtva. Neka ljudi vide šta mi moramo da trpimo ovde. Ali samo da vam citiram. Ovlašćeni predlagač ovog zakona je između ostalog, ovo samo za jedan medij, ovako mogu za 10 medija da kažem, rekla, predsednik Srbije nema ovlašćenja da prisustvuje sednici, niti da govori, jer je ovo posebna sednica koju je opozicija tražila. Ne znam zašto mi dobacujete, rekli ste da nisam u pravu, rekli ste da ja nisam govorila istinu kada sam rekla da je vaša koleginica, ovlašćeni predstavnik za ovaj zakon, rekla da ne može Aleksandar Vučić da bude ovde. Slučajno, nemojte, slučajno ste ga pozvali, slučajno da ne dođe samo sa njim, da se ne suoči. Tako je bilo. Tako da,
Rekla je, može na balkonu kao gost ako ga Ana Brnabić pozove, a na sednici na kojoj bi se raspravljalo o zabrani iskopavanja litijuma ne bi trebalo da prisustvuje. Tako da i vi morate se dogovorite, ja nemam vremena, a imam suviše poštovanja i prema predsjedniku Republike Srbije i prema ovom parlamentu da se sa vama igram tih igara. E, nek dođe, nemoj, molim te da dolazi. E, nek dođe, nemoj da dolazi. Tako da se vi dogovorite, vas 86, pa ćemo videti onda kad se dogovorite šta se dalje dešava. Milenko Jovanov, pa ministar Vulin, pa da idemo dalje na sledeći amandman, da zaista u jednom trenutku nekada pokušamo da započnemo i ovu sednicu koju toliko očigledno ne želite. Milenko. Pa nisam se ja našao uvređen, ne može on mene da uvredi za tri života. Mislim, to je, znate kako, ja sam davno izgradio stav da mi nije bitno šta se kaže, nego ko kaže. Tako da, to što mi Sunđer kaže da sam krpa, stvarno, mislim, nema nikakvog efekta. Ali postoji jedna druga stvar. Vidite, dok sam govorio sve vreme, čuli ste kako dobacuje, da to ništa ne valja, da je tanko, da su to nikakvi argumenti i tako dalje. A onda odjednom ovakav rečnik, ovakav bes, ovakva ljutnja, ovakve uvrede. Zašto? Pa zar vam nije u interesu da ja govorim što više ako govorim na svoju štetu? Pa zar vam nije u interesu da ja radim u korist štete svih ovih ljudi koji sede iza mene? Pa što me prekidate? Ostalo u vama zrno onog naprednjačkog kad ste osnivali mesni odbor pre nego što smo vas najurili, kad ste dočekivali predsednika Vučića sa zahtevom, jel može jedna mala hidroelektrana mini da se napravi, imamo moj drugi ja jedan dobar projekat. Kažete, da pokažemo kako to, kaže, da vidite vi, da mi kažete kako izgleda, pokažite mi kako izgleda projekat za male hidroelektrane, pa ja ne znam kako izgleda, on izgleda zna. On izgleda zna. Da pomogne selu, celom selu da pomogne. A onda da čujete kako pričaju u Temski. I šta kažu, kako ekolog pušta fekalije u reku? Nema septičke jame, nema ničega, nego direktno. Kokanović. I to vrlo dobro zna. I vrlo dobro zna kako ga ljudi tamo dočekuju i šta o njemu misle. Ali o svim tim detaljima ćemo kad budemo pričali o ekologiji. Do detalja da čuju ljudi ko se ovde izdaje za ekologa, šta sve radi, kako se ponaša i tako dalje. Ćuskija seče šume, ovaj zagađuje reke, a sve velike ekolozi. Imaće narod prilike svašta da čuje, a ja još jednom da ponovim, čisto da ne ostane nerečeno. 2014. ste najavljivali kao za obeležavanje godišnjice Cerske bitke otvaranje rudnika Rio Tinta. 2011. ste usvajali zakone i strategije gde ste Rio Tintu dali pravo da nakon eksploatacije dobije, da nakon istraživanja dobije pravo eksploatacije. 2006. ste ušli kao opozicija koja bojkotuje rad Skupštine da date kvorum i da se izglasa zakon. Bojan Pajtić, Dragoš Hibar i još dvojica. To ste radili. I sve dotle, dok se nije neko setio da mu straćara košta pola miliona evra i da Rio Tinto reketira. E sad, pošto nije uspelo reketiranje Rio Tinta kao što je reketira investitore po Beogradu ovaj ovde, e onda smo došli dotle da će da dižu ustanak, da će da glumi Tita i da će da pravi gerilu i ne znam nije šta. Jedino koga možeš da oponašaš ti, takav, eventualno jeste Richard Burton dok je snimao taj film Bitka na Sutjesci. Dok su ga držali da može stoji mirno u kadru. Gospodine Jovanoviću, ovim tempom mi nećemo danas stići da završimo ni rebalans, a ne da počnemo tu sednicu koju toliko ne želite da započnemo. Imate još 27 sekundi, izvolite iskoristiti. Dakle, ako sam ja Richard Burton, gospodine Jovanov, onda mi treba i nekakva Elizabeth Taylor, je li tako? A znaš šta ste vi? Ako je Vučić glavni vođa, kao što jeste, i vaše božanstvo pred kojim klečite, onda ste vi Jovanka Broz. Hvala. Ovo je baš bio neki neuspeli pokušaj. Hajde, ministar... Hajde, Milenko Jovanov, pa ministar Vulin, pa da ja idem, samo da vam kažem i da znaju građani. Mi smo u ovom trenutku na 66. amandmanu.
od 146. Pa ljudi, molim vas, dajte da dođemo do te tačke, te sednice koja je vama vaša politička platforma. Ne znam šta drugo, ne znam šta više da uradim. Radili smo ponedeljak, radili smo petak. Da, zakazala sam sada, dali još 4 sata rasprave da bi došli do litijuma. Ne, na jednom amandmanu vi ste iskoristili svo vreme ovog sveta. Da nikako ne bi mogli da razgovaramo o litijumu. Izvolite, Milenko Jovanov. Kratko, krajnje, dakle, poenta svega je da čovjek nije razumeo metaforu. Dakle, nije poenta bila u partneru Broza ili Richarda Bartona. Poenta je bila u tome što svi živi znaju da je Richard Barton tokom snimanja filma Bitke na Sutjeci bio trešten pijan po ceo dan. Bata Živinović svedočio da su mu doterali čitav brod viskija i tačno kog viskija koji je konkretno pio. Tako da to je bila suština, dakle, zašto on može da bude eventualno Richard Barton, doduše ne viskijem nego vinjakom, ali kako god hoćete, poenta je ista. Ali evo, kad moram i metafore da objašnjavam, nije mi teško. Hvala. Hvala, ministar Vulin. Kao što smo najavili, to je to, to je rasprava. Koga ćemo da uvredimo, koga ćemo da pljunemo, koga ćemo dalje da zapljunemo. Mislimo smo strašno dohodi, strašno pametni kada nekog izvređamo. Ovde smo mogli da slušamo i razne fantazije o nudistima, vidite, pa nam se to iznosi kada se svi skinu goli. To očigledno se razmišlja o tome, ima i tih ideja. Ali nismo čuli naravno ništa o budžetu, ništa o politici, a evo samo da pomognem, više zbog građana Srbije, jer nekima zaista ne treba pomagati. Znate, Gerharda Šredera je Vladimir Putin uposlio za predsednika nadzornog odbora za izgradnju Severnog toka, dakle, najznačajnijeg ekonomskog projekta u svoje vreme između Rusije i Nemačke. Nije on to uradio što voli Šredera, ni što je mislio nešto dobro o politici Gerharda Šredera. Uradio je to zato što je realni političar i zato što u politici koristite sva sredstva da biste došli do cilja za vašu zemlju. To se tako radi. Tražite one koji mogu da vam pomognu za bolje pozicioniranje vaše zemlje, šta mislite o njima, šta vas briga, šta mislite o njima, i koristite ih za svoje ciljeve i svoje potrebe. Šta je tu sporno? To samo oni koji ništa ne znaju o politici, koji uopšte ne razumeju šta je politika, ne mogu da shvate. To je, znate, to je kao da Tita, evo ovde se Tito odjedanput pominje kao nešto češće nego ikada. Tito je odlikovao Kurta Valhajma, znate, nacističkog prevodioca koji je učestvovao u ofanzivi na Kozare. Ali ga odlikuo zato što mu je posle bio generalni sekretar Ujedinjenih nacija i SFRJ, odnosno Jugoslavija, pre toga, imala i tekakve koristi od takvog generalnog sekretara. Šta misli o Kurtu Valhajmu, sve najgore? Nacista, učestvovao u progonu našeg naroda na Kozari. I? Ljudi, politika, pogotovo državna visoka politika, se ne vodi stvarima kao što je lični osjećaj, emocija, sviđanje ili nesviđanje, nego gledaš da iskoristiš sve što možeš za korist svoje države i svog naroda. Zato služi politika. Zato služe oni koji vode državu. I ništa drugo. Ovo govorim zbog građana Srbije, uopšte ne očekujem da sad neko promeni svoje mišljenje ili da počne da se ponaša kao da mu je stalo do ove zemlje. Molim sve, nivo uvreda ne morate da smanjujete, ali vas molim, nemojte da koristite ničije grobove, nemojte ničije kosti. Ova zemlja je pokazala poštovanje prema kostima. Kao ministar odbrane imao sam tu čast da objavim po prvi put kodifikovana skoro sva imena ili sva imena do kojih smo mogli da dođemo poginulih na sve načine i civila i vojnika u Prvom svjetskom ratu. To nismo uradili skoro 100 godina. Bolje da smo o tome razmišljali nego što smo se prepucavali, svađali i govorili ovakve ružne reči jedni drugima. I još jednu stvar, samo zbog istorije. Prvo obeležavanje NATO agresije, kao NATO agresije, ne akcije, ne operacije, je bilo urađeno za vreme vlade Aleksandra Vučića. Prvi put ispred zgrade vlade Republike Srbije izašli smo, okupili se, noć je bila, sećam se, i celom svetu Aleksandar Vučić kao prvi predsednik vlade, a bilo ih je mnogo pre njega od 99. je izašao i rekao NATO agresija. E, to je ono što ostaje zapisano. To je ono što je istorija i to je ono što menja pogled na istoriju i pogled na svet. A to, ako iskoristite nekog stranca za potrebe Srbije, ma bravo, pa radite to. Iskoristite svakog lobistu, svako ko može da pomogne Srbiji, iskoristite ga. Ali to nema veze sa istorijom
koje smo svedočili i koje smo pisali. Hvala. Hvala vam. Idemo dalje. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić i Uroš Đokić. Izvolite. Hvala vam, predsedavajuća. Evo, posle ove iscrpne debate, da se vratimo na dnevni red. Mi smo predložili brisanje dva stava u članu 6 predloga zakona iz razloga što su sadržani na pretpostavkama i ne sadrže jasne i proverljive razloge. I zašto je to opasno i zašto to uvek vodi korupciju, ovdje ću vam reći na primjeru jednog drugog člana ovog zakona koji kaže da vlada predlaže da se za potrebe generalnog sekretarijata vlade za usluge po ugovoru izdvoji 450 miliona dinara, znači nepunih 4 miliona evra za neke namene za koje mi danas nemamo pojma za šta će da budu potrošene. A to možemo samo da naslutimo. Sjetimo se na kratko dešavanja sa mosta u Šapcu kada su momci u crnim kačketima i crnim majicama izašli sa motkama i gumenim čekićima da tuku narod. Sjetite se i protesta u maju 23. godine. Ovo je slika tada nastala u jednoj maloj dalekoj Bajinoj Bašti, 3 sata vožnje od Beograda. Ispod piše, stižemo braćo, čekajte nas u Beogradu, 5. oktobra neće biti. Ovo je slika nastala pred protest u Pančevu poljoprivrednih proizvođača i pitamo se šta je zajedničko za sva ova okupljanja ovih kriminogenih lica. Zajedničko je što ih okuplja i njihov rad koordiniše ovaj ovdje gospodin. To je gospodin Novak Nedić, generalni sekretar vlade. I mi tom čoveku sada na poverenje dajemo 4 miliona evra. To je, poštovani građani, dovoljno novca da se iz temelja izgradi jedan nov dom zdravlja od 4 ili 5 hiljada kvadratnih metara, a umjesto toga vlada sebi pravi garant da ukoliko nastavi manipulacije sa skupštinom oko litijuma i ukoliko nemamo pojma kad će ta sednica ni da počne, a kamoli da se završi, oni su garant da neće biti protesta i oni su garant da će nas sve sa ulica rasterati. I na kraju mogu samo da kažem da ovo vlada planira iz prostog razloga što ovi momci u crnim kačketima i crnim majicama sigurno ne mogu da izdrže dan na dva jajeta, treba mnogo novca za njih. Hvala. Mislim da pravite fundamentalnu grešku u tome šta je generalni sekretarijat vlade, a šta je generalni sekretar i kakve ovlašćenja ima, ali polako, naučit ćete. Na član 6 amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam spreman da povučem sve amandmane ukoliko, koje sam ja predložio, ukoliko opozicija želi da završimo ovu sednicu na vreme, odnosno da njihova sednica se danas održi, ali koliko ja vidim, Tito to ne dozvoljava. Tito, koji je ovde rekao, meni ne liči ona Tita, više mi liči na Luksa. Znate, ovi stariji poslanici, kao što sam ja, vrlo dobro znaju ko je bio Luks, rekao je da možemo ovde da kopamo samo preko njega mrtvog. To je kod njega uobičajeno stanje. On je uvek mrtav, pijan. Dakle, takav i dolazi na sednice Narodne skupštine. Po pitanju mog amandmana, reč je o tome da sam sredstva za investicije povećao za 1 milijardu. Umjesto 24, 25 milijardi, dok su oni tražili da se iz investicija oduzme 10 milijardi, da se to kao prebaci na IPARD, iako IPARD unapred ima dogovorena pravila sa Evropskom unijom i tačno se znaju iznosi kolika je podrška koje godine. Dame i gospodo, investicije su investiranje novca u zarađivanje drugog novca. Dakle, država je kao automobil i ukoliko nema privredu kao njihovo vreme, onda je taj automobil može da ide samo nizbrdo. Potrebno da ima motor, dakle, privreda je neki motor koji može da pokrene automobil, a investicije su kao gorivo. Da bi se vratili na vrh ili negde blizu vrha kao što smo nekada bili, potrebno je da imamo dovoljno goriva, odnosno dovoljno investicija da taj automobil okrenemo i da on može da se popne dovoljno visoko u korist svojih građana. Očigledno da oni žele da smanje investicije. Ja kao neki začetnik industrijske zone u Inđiji znam koliko su bitne investicije, recimo na 47.000 stanovnika. Mi smo imali nekde oko 6.000 zaposlenih. Danas, posle svih investicija koje su bile u Inđiji, na 47.000 stanovnika imamo 36.000 radnih mesta. Njihova ekonomska politika na mene liči i ličila je ono, posadiš čvarak i čekaš da nikne prase. Hvala.
Hvala vam poslaniče i hvala vam što ste držali amandmana i na velikodišnoj ponudi da povučete sve amandmane ako opozicija učini isto. S obzirom na to, možete da učinite to u svakom trenutku. S obzirom na to da smo na tek 69. amandmanu, 146. Da, dobro, idemo dalje. Na član 7. amandman je podneo narodni poslanik Miloš Parandilović. Izvolite. Pomoz Bog, napredni izgubi dani. Dokoličari, novi ponedeljak, novo zaduživanje, nova pljačka, novi dan. Za vas sve, svaki dan iz početka je sve isto. Ja bih molio da za gospodina Rističevića date neke titlove, jer ja stvarno ne mogu da dešifruje ovde niko što on priča. Gospođa Brnević, vi uporno izbegavate da li ćemo Oskara mi da vidimo u Skupštini ili nećemo. I vi to predstavljate tako da mi ne možemo da se usaglasimo da li ga želimo ili ne želimo. Pa nije valjda da Aleksandar Vučić čeka naš poziv da budemo svi jedinstveni da bi se on pojavio ovde. Nama Oskar treba da odgovori na neka krucijalna pitanja. Zašto on hoće ovim građanima ove zemlje Srbije, čiji je predsednik, da raskopa dedovinu, da zatruje njive, da raseli trećinu stanovništva? Zato on nama treba, a ne da se mi usaglašavamo svi ovde pojedinačno da li mi njega želimo da vidimo. Zato nama Oskar treba ovde. I jednostavno pitanje vas pitamo, da li će se pojaviti ili neće, vi ne možete dati odgovor nego filozofirati i fantazirati. U tome ste najbolji. I puštate ove satrape ovde da nas zaglupuju i mozak ispiraju ceo dan, Bože. Nema gospodina Darka Glišića ovde. Gospodine Vučić, jedna pitanja za vas, pošto on nije tu. Da li vi znate da je vlast na Ubu pala 7. decembra? Da je istekao rok od 3 meseca i da je vlast pala tamo? I vi je veštački održavate i gazite zakone ove zemlje koje ste vi donosili i zakazujete sednicu za 20. septembar. Iako znate, i kažete, ministarstvo Žarić-Kovačić daje odgovor da se sednica odložila iz opravdanih razloga. Moš misliti, vlast je pala ako zakon postoji u ovoj zemlji, ako spoštuje ustav. Ali pošto vi radite sve na svoju ruku i mislite da ste vi tumači zakona, i za vas su sudije krpe koje vi postavljate kako hoćete da sude onako kako vi tražite od njih, vi ste razmontirali ovaj sistem. Ovde se o tome radi. Ja još jednom molim da mi odgovorite na ovo pitanje, pošto Glišić nije tu, a kleo se kako nikad Suba neće otići, i da stavite jednom taj test na narkotike, nemojte ovde da nam portparoli mafije izde. Hvala vam mnogo. Opet radi građana, da pročitam kako glasi vaš amandman. U članu 7 prijedloga zakona, član 7 menja se i glasi: razdeo broj 1 Narodna skupština, glava 1.1, program 21.01, funkcija 130, projekat broj 0003, ekonomska klasifikacija 411, opis plate, dodaci i naknade zaposlenih broj 672.633.000, menja se tako da glasi 1.672.633.000. Toliko o tom amandmanu. Dakle, klasična zloupotreba da bi se kupilo dodatno vreme. I ja razumem da vi činite sve da mi nikako ne dođemo do tog predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima. Ja razumem da je vas sramota, ali ljudi, ili povucite predlog zakona, ili ćemo njemu morati u jednom trenutku da razgovaramo. Dakle, nećemo moći ovako doveka da razlačite rebalans budžeta 7 dana da ne bi razgovarali o predlogu zakona koji tobož je vaš prvi prioritet. Dakle, što se tiče Aleksandra Vučića, još jednom, bili ste pozvani u Mali Zvornik i u Ljuboviju da dođete, suočite se sa njim, da kažete sve njemu u lice, pred malim ekranima, pred celom nacijom, da pričate 4 sata, 8 sati, da mu sve kažete u lice. Pa ste rekli, e, nećemo mi, nek dođe on u Skupštinu. Pa kada sam ja rekla, a što me niste zamolili da dođe u Skupštinu sve zajedno kada ste uputili predlog zakona, da tražite da bude tu predsednik? E, onda je bilo, ne sme nikako da dođe, nemojte da ga zovete, nije to njegovo ustavno ovlašćenje. Vama, predsednik Republike, vama, bilo kome, nije na dugme, pa da se sa tim stvarima igrate. Imali ste vreme kada će da ga pozovete, tad ste bežali glavom bez obzira. Marijan Rističević, izvolite. Ja sam pogrešio. Pravo na repliku. Dakle, pogrešio sam kada sam ovog Titovog Reksa
nazvao onako kao što on meni liči. Ali izgleda da i Đilas ima svog reksa. Dakle, neko ko je krenuo obnovu kraljevine, ko je krenuo da dođe do kralja, pa došao do Đilasa i ne zaslužuje neki ozbiljni komentar. Ali on dao sebi za pravo, iako u životu kućicu za psa nije napravio, da drži neka predavanja meni i kaže on to ne razume. Naravno da ne razume, zato što neko ko je proizvodio traktore, koji je proizvodio hranu, meso, voće, povrće i tako dalje u svom životu, ko to radi 46 godina, naravno da ga neki zgubinan tamo ne može u potpunosti ni da razume. Dame i gospodo, šta on zna šta je peta industrijska revolucija? On je sa svojim mozgom došao negde pred parnu mašinu. Prilike, to je 18. vek i to je domet njegovih razgovora i njegovih uvreda, ako su to uopšte razgovori, uglavnom su to uvrede, koji ovde upućuje. Evo čovjek koji nas optužuje za izdaju Kosova i Metohije. Što on zna, recimo, evo, šta je veštačka inteligencija, šta je digitalizacija, šta je robotika i tako dalje, šta je zelena tranzicija, ma njega to ne interesuje, on se bori protiv zelene tranzicije i tako dalje, on se bori protiv zaokreta, očiglednog zaokreta u ekonomiji i privredi. On se bori za to. On se navodno bori za Kosovo i Metohiju, a sedi u grupi, bio kandidat na listi, gde su predstavnici te liste dogovarali datum kada Albanci treba da proglase nezavisnost. I oni nas zovu nekim izdajnicima, baš smo mi čudni izdajnici. Jedni od njih nas optužuju, recimo, da nismo dovoljno Rusi. Drugi kažu da nismo dovoljno Evropljani ili Amerikanci. A uglavnom smo valjda krivi zato što smo dovoljno Srbi. On nas optužuje za izdaju Kosova i Metohije, a na listi oni koji su promenili rezoluciju Ujedinjenih nacija iz pregovaračkog procesa izbacili Rusiju i Kinu i morali smo da idemo u Evropsku uniju, jer sa njima pregovori su takvu rezoluciju doneli. On nas optužuje, a na listi oni koji su dogovarali datum kada Albanci treba da proglase nezavisnost i oni koji su tražili mišljenje Međunarodnog suda pravde da legalizuju ono što su Albanci proglasili, ono što su oni dogovorili kog datuma da se desi. I nemojte uopšte da pitate ovog sa dvora Dragana i Đilasa, razumeš zašto. Pitajte ga samo pošto. Hvala. Hvala, ja još jednom, dakle, ne postoji osnov za repliku, ne postoji osnov, ja nisam vas prepoznala u ovome, mislila sam da priča o nekom drugom narodnom poslaniku i još jednom, ljudi, budite fair, ako nećete da razgovarate o ovom zakonu, predlogu zakona koji ste dali, povucite ga, ako ne želite, ali nemojte mrcvariti sve nas ovde, čitavu skupštinu, čitavu zemlju, da mrcvarite samo da nikako ne bi došli slučajno do kraja vanrednog zasedanja, da nikako slučajno ne dođemo do tog predloga zakona. Ili ga povucite ili se suočite sa vašom sramotom, to je toliko jednostavno. Dakle, crno ili belo, povucite ga ili se suočite sa vašom sramotom. Jer očigledno je da nećete. Milenko Jovanov. Ja sam i prošli put rekao, pošto se poslanik žali na zaglupljivanje, da smo mi u tom konkretnom slučaju došli do kraja procesa i bit će da je taj proces tako brzo završen zato što ni početak i ceo put nije bio preterano dugačak i nije bilo teško doći do potpunog kraja procesa zaglupljivanja u ovom slučaju. Ono što je interesantno, to je da sada spominje opštinu Ub, sačekao da Darko Glišić nije tu, pa otvara tu temu. A sa druge strane, upravo zato što je proces zaglupljivanja došao do kraja, onda je potpuno logično i da neke stvari ne može da pojmi, ne može da shvati, ne može da razume. I tu takođe nema ništa čudnog. Ono što je samo čudno, to je kako je zaboravio, kako se njegova lista našla na lokalnim izborima na Ubu ili u Ubu. Kako je to tada kandidat na listi koji nije imao prebivalište na teritoriji opštine Ub mogao da bude kandidat i kako je ta lista proglašena? I tada nije se busao u svoje grudi tražeći striktnu primjenu zakona, nego je prihvatio da to tako prođe. Nema veze šta piše u zakonu, važno da se lista kandiduje, a onda su se zahvaljivali Darku Glišiću na tome što ima razumevanja za to.
Ali je o karakteru ovog čoveka na prošloj sednici govorio i predsednik vlade Miloš Vučević i Aleksandar Mirković, narodni poslanik. I tu nema šta da se doda i oduzme. Dakle, on danas napada Darka Glišića, koji je omogućio njegovoj stranci da se mimo zakona faktički jednim jako, jako ekstenzivnim tumačenjem, kako smo imali za još neke liste po Beogradu, ta lista nađe na izborima. Ali evo, hvala. To je hvala. Isto to hvala je uputio istom tom Darku Glišiću kao predsjedniku izvršnog odbora SNS-a za to što mu SNS obezbedio posao u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Što mu SNS omogućio da kupi stan. To je hvala. A isto se tako zahvalio i Draganu Đilasu. Kada su ga svi napadali, dakle, za to što je prostačina, kakvu ova skupština nije videla, nevaspitana prostačina koja je vređala profesora Radenkovića, Dragan Đilas je stao u njegovu odbranu. A onda na prvoj krivini, kada je mogao da pokaže hvala Draganu Đilasu, on je rekao, ma šta, koji Đilas, pa neće on meni određivati politiku, ja izlazim na izbore, neće on meni da kaže da li ja idem na izbore ili ne idem na izbore, ja imam stranku. Da, tako je bilo. I to je bilo hvala. Isto tako se zahvalio i Vladi Jeliću, pre toga se zahvalio Žiki Gojkoviću, pa Vladi Jeliću, pa Vuku Draškoviću, pa Borisu Tadiću. Pa s kim ti, bre, nisi bio u koaliciji? Pa ti samo sa Suljom Ugljaninom još nisi bio u koaliciji. Pa sa svima si u koaliciji bio. Na svim mogućim listama si bio. Sa svim. Malo ih je bilo. Pa vidim ja da ti možda izvržiš nogu. Malo ti je. Malo je ono sve što je dobio, od kazana do kazana išao. To je hvala Darku Glišiću što mu omogućio da ode na razgovor za carinu za posao. I znate šta je prvo pitao kad je otišao na carinu za posao? Kad će dobiti pištolj i kolika će biti plata? Ljudi mu rekli, ajde idi kući. Ne treba. Ni pištolj ni plata. E, tako je bilo. Nije tako lepo kolegi priča. Pa nije teško da smo mi kolegi. Mi samo sedimo na moju veliku žalost u istoj sali i dišemo isti vazduh. A kolege nismo. Nismo ni bili, niti ćemo ikada biti. Vi i ja, nikada. Nismo bili kolege čak i kad ste bili na našim listama. Nismo bili kolege čak i kada ste držali sastanak, a to je zapisnik koji ćemo čitati narednih put. Kako se svađao na sastanku sa Krstom Janjuševićem, zašto samo ljudi iz SNS-a dočekuju Vučića, a ne može on da mu priđe da se ruku i da ga pozdravi. To je zapisnik sa sastanka koalicije, održan tamo, videli ste i sliku, dakle onu sa sve logom stranke i tako dalje. Pa svašta ćete imati prilike da čujete. Svašta ćete imati prilike da čujete. Budući da je sve to rekao, da kad bi se desilo, on bi sebe osakatio, na jedan vrlo grub način. Ja se samo nadam da je došao ceo danas u Skupštinu i da ništa nije sebi uradio, nažao. Ali ćemo pročitati šta je sve radio, gde je sve bio, čime se sve bavio, kakvim se sve stvarima bavio, šta je sve radio i tako dalje. A da je prodao svako koga je mogao da proda, to smo već imali prilike da vidimo. Dakle, od Borisa Tadića do Aleksandra Vučića, evo sada Darka Glišića, Dragana Đilasa, Miroslava Aleksića, sa ovim što viče tamo iz klupe, što hoće da dostigne Richarda Bartona po stepenu pijanstva. Dakle, bio s njim 3 dana u poslaničkoj grupi, pa ga i on najurio. E, tako vam je to izgledalo. I sada, kaže genije, mi njega zaglupljujemo. To je nemoguće. To je uzaludan posao. To je nemoguće dostignuti. Jer to, dokle ste vi stigli sa svojom inteligencijom i pametju, ostalo je toliko malo prostora da za zaglupljivanje više apsolutno nema ni mesta, ni vremena. Hvala. Gospodine Jovanoviću, vi ste se javili, ali vi više nemate vremena. Šta imate? Imate 44 sekunde.
u sistemu nemate ni jednu jedinu sekundu. Pa da, potrošili ste nakon toga. Rekla sam vam, imate 27 sekundi i pričali ste. Ja ne znam koliko u vašem životu traje 27 sekundi, ali u realnom vremenu ste potrošili 27 plus sigurno 27, ali dobro, polako. Nemate pravo na repliku. Gospodine Škrilj, vi po čemu? Izvinite? Replika? Pa čekajte, kakva sad replika? Čovjek je pomenuo samo ime. Nije uvredljivo, nije nikako. Samo je rekao, e, niste bili u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom. Pa kakva je replika? Za šta, šta ćete replicirate? Da je bio u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom? Ajte, ljudi, idemo dalje. Pa molim vas, bre, dajte se uzbiljite. Ja želim da dođemo do tog predloga zakona. Na član 7 amandman je podneo narodni poslanik dr. Nenad Mitrović. Idemo... A, izvolite, gospodine Mitrović. Želite? Jel Bože, nažalost, ništa više nije realno u ovoj skupštini. Tuga. Moj amandman je vezan za Ministarstvo poljoprivrede i dodeljivanje sredstava veterinarskim organizacijama zbog njihovog jačanja. Nažalost, u Ministarstvu poljoprivrede ima 6 ili 7 pomoćnika ministara i 8 državnih sekretara, a zamislite, samo 2 su završili poljoprivredni fakultet. Iz stranke Vojvođanskih Mađara i iz Rasimove stranke. Znači, stranaka koje nemaju baš neki politički uticaj. Uglavnom u Ministarstvu poljoprivrede su pravnici i po neki ekonomista. Više pravnika u Ministarstvu poljoprivrede ima nego u Ministarstvu pravde. Realno bi trebalo da bude, gospodine ministre, vi možete da budete šta god hoćete po obrazovanju, da imate 15 ljudi sa poljoprivrednog fakulteta, profesore, doktore, šumarskog fakulteta i veterinarskog. Tek tada bi bili izuzetan ministar. Pre godinu i po dana diplomirani pravnik i predsednik države Aleksandar Vučić je rekao da će kupiti 5 do 10 hiljada krava. Vi ste po obrazovanju mnogo viši od Aleksandra Vučića, rekli ste da ćete sada da kupite krave, ovce, koze i ostale životinje. A ko će da vam leči te životinje, gospodine ministre? Veterinarska struka, terenska veterina je na izdisaju snage, a bolesti u okruženju su ogromne. Od kuge u Grčkoj, od slinavki šapa u Turskoj, od bruceloze u Hercegovini, od afričke svinske kuge ovde i tako dalje i tako dalje. Ne postoje te životinje ako imate slabu veterinarsku struku koja za 3 godine neće... Izvinite, doktore Mitroviću, isteklo je vreme, samo završite misao, molim vas. Dobro, hvala lepo, mislim da je ministar razumeo poentu mog izlaganja. Hvala vama. Na član 7 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Milivojević. Da, gospodin Milivojević, izvolite. Poštovani građani Srbije, predao sam amandman, podnosio sam amandman koji traži da se Generalnom sekretarijatu Vlade Republike Srbije uzme jedna svota predviđenog novca, se da Ministarstvu poljoprivrede, iz razloga što Generalni sekretarijat Vlade Generalnim sekretarijatom rukovodi Novak Nedić, čovek koji je po tvrdnjama Novice Antića do nedavno hapšenog i maltretiranog čoveka upucavao snajper na strelištu specijalne brigade Vojske Srbije sa Veljkom Belivukom, Markom Miljkovićem i Nenadom, komandantom žandarmerije, da iznosim prezime. I, naravno, to je dovoljan razlog da kažem da se taj novac preusmeri na bolje i pametnije stvari. S druge strane, ovde smo slušali prvu trubu Rio Tinto orkestra, 6 minuta je praznoslovio kao i svi ministri i toliko im se žuri da uđu u ovu raspravu. I onda, mogo bi i Novak Nedić, recimo, da vam pošalje, kad već tvrdite da smo mi doveli Rio Tinto. Pa vidite, vi koji nas pitate što smo 2006. glasali za zakon, pa da uvedemo red. Red da uvedemo. Jer te 2006. smo izglasali i zakon o poljoprivrednom zemljištu koji kaže
da se na poljoprivrednom zemljištu prve, druge, treće, četvrte i pete klase ne mogu otvarati rudnici. E, zato je Rio Tinto vaša koalicija i zato ste vi Rio Tinto koalicija, ne mi. Jer mi smo ih isterali sa onoga gde ste im dali eksperimentalno pravo. Oterali. Pa ako će eksploataciju, morali su vas da pomognu da dođete na vlast. I za kraj, ako je litijum tako dobar, što bre trčite svi na Dedinje? Što se neko ne preseli u taj Bor? Što ne ode neko da napravi kuću i povede decu u Nedeljice ako je taj litijum, tako iskopavanje litijuma, dobro, lekovito i pametno? I na kraju, pogledajte ovu sliku, gospodine Jovanov. Sam ovo ja na fotografiji sa Rio Tintom koalicijom. A ne, ja sam ispod klupe i kažem, tu sam vas čekao. Pa da, tu sam vas čekao da vam kažem, doneli smo zakon 2006. jer smo doneli zakon o poljoprivrednom zemljištu koji zabranjuje rudarenje na poljoprivrednom zemljištu. Hvala. To je cijela istina. Hvala. Isteklo vreme. Hvala. Gospodin Jovanov, pretpostavljam replika, je li tako? Izvolite. Po amandmanu, ali u redu. Evo, uzmimo da nije se setio ovoga ovako na brzinu. Ali što onda svi niste glasali za taj zakon? Pa ne kažem vi, pa ko ova priča o vama lično? Što ste tako lični odmah? Zašto? Pa vi, svi poslanici demokratske... Kako ste? Ne, ne vi. Zašto svi poslanici demokratske stranke nisu glasali za taj zakon? Dakle, tad je bio i Dušan Petrović, i Dragan Šutanovac, i razni su bili. Ali od svih tih poslanika, ja ne znam, demokratska stranka koliko je ta dobila mandata, 20 i nešto. Koliko? Nije bilo 40, manje bilo. Ali, kako to da, pošto ste želeli, kažete da sredite stanje, da bude sve kako treba, ali tako? Aha, izabrali ste, kada, izlačili ste šibicu, pa baš ova četvorica, jel? Nego kako? Znači, četiri poslanika opozicione stranke. Dakle, vi niste glasali za vaš predlog zakona. Dakle, ne možete kažete, mi smo uređivali. Ovo uređivala vlada Vojislava Koštunica, ako je uređivala. A vi ste pomogli da bude usvojeno, jer ne bi moglo da se usvoji da vi niste ušli u salu. Dakle, niste uredili zemlju, nego ste nešto drugo uradili. Sad ću vam kažem šta ste uradili. Šta je suština ovog zakona? Suština ovog zakona vam je član 17. A član 17 vam glasi, kaže ovako. Član 17, staro, isti je broj, pa da ne dođe samo do zabune. Član 17 se menja i glasi, kaže u članu 17 novog zakona o izmenama i dopunama. Eksploatacija mineralnih sirovina vrši se na osnovu odobrenja za eksploataciju u roku određenom odobrenjem po dinamici, tako dalje, tako dalje, tako dalje, to je sve u redu. Odobrenje izdaje ministarstvo, to je drugi stav, a onda ide treći stav koji je ključni. Odobrenje za eksploataciju izdaje se po zahtevu nosioca istraživanja mineralne sirovine na prostoru na kome će se obavljati eksploatacija te mineralne sirovine. E, to ste uradili. Niste uveli red, nego ste doveli dotle da ste onome ko istražuje, a već ste dali istraživanje ovome, dali jedinu mogućnost da eksploatiše. Dakle, nakon ovih izmena, niko drugi više nije mogao da radi eksploataciju osim onoga ko je istraživao. Pre ovih izmena, istraživač je bio istraživač, da ga tako nazovemo, on istražuje, pronađe rudu, prijavi da je pronašao određene količine rude, raspisuje se tender, a onda se na tenderu odlučuje ko je dao najvišu ponudu i dobija eksploataciju. A onda su oni došli da pomognu, kako kažu, i pomogli su tako što su ukinuli državi pravo da zarađuje, nego su rekli samo vezano, ko dobije da istražuje, taj dobije da eksploatiše. Eto, to ste uradili, ali nema odgovora na pitanje ako je već to tako bilo dobro. I ako je to bilo uređivanje sistema, zašto niste svi glasali nego samo četvoro? Odnosno četvorica. Dovoljno je bilo. Pa možda i njima i bilo dovoljno, pa su zato i glasali. Hvala. Ministar, gospodin Aleksandar Martinović, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, za gospodina Milivojevića je zakon o poljoprivrednom zemljištu, ali ne samo taj zakon, nego i mnogi drugi zakoni, švedski sto. On sa tog švedskog stola uzima samo ono što mu odgovara, ono što mu prija.
ono što mu ne odgovara, to nekako gura sa strane. Mali prilog onome što je govorio moj kolega i prijatelj Milenko Jovanov. Dakle, Zakon o poljoprivrednom zemljištu objavljen je u službenom glasniku Republike Srbije broj 62/2006. To je, Milenko, taj zakon o kome ti govoriš, kad su 4 poslanika Demokratske stranke, koji su tada navodno bili u opoziciji, glasali za ovaj zakon. Pa je onda zakon menjen 2008. pa 2009. godine. E sad, šta je važno kod tog zakona? Gospodin Milivojević kaže, zabranjeno je na poljoprivrednom zemljištu, to je dakle taj zakon za koji su oni glasali, kaže, zabranjeno je na poljoprivrednom zemljištu da se, između ostalog, vrše bilo kakve druge delatnosti koje nemaju veze sa poljoprivredom. Ali, neće da kaže da su, između ostalog, ta 4 poslanika Demokratske stranke glasala za zakon o poljoprivrednom zemljištu o kome mi sada govorimo, koji sadrži i član 23. E sad, dame i gospodo narodni poslanici, pogledajte, odnosno poslušajte kako tačno glasi član 23. Citiram. Obradivo poljoprivredno zemljište može da se koristi u nepoljoprivredne svrhe u sledećim slučajevima. Tačka 1. Za podizanje veštačkih livada i pašnjaka na obradivom poljoprivrednom zemljištu 4. i 5. katastarske klase, kao i za podizanje šuma, bez obzira na klasu zemljišta, po prethodno pribavljenoj saglasnosti ministarstva. I onda dolazimo do ključne tačke, gospodine Jovanov, dame i gospodo narodni poslanici, zašto su, između ostalog, 4 poslanika Demokratske stranke 2006. godine glasala za ovaj zakon. Tačka 2 glasi. Dakle, obradivo poljoprivredno zemljište može da se koristi u nepoljoprivredne svrhe za eksploataciju mineralnih sirovina, odnosno izvođenje radova na odlaganju jalovine, pepela, šljake i drugih, pazite, opasnih i štetnih materija na obradivom poljoprivrednom zemljištu na određeno vreme po prethodno pribavljenoj saglasnosti ministarstva i priloženom dokazu o plaćenoj naknadi za promenu namene obradivog poljoprivrednog zemljišta koju je rešenjem utvrdila opštinska, odnosno gradska uprava. E, za to ste glasali. Dakle, glasali ste za to, ali nećete to da kažete. Ali dobro, tu smo mi da vas na to podsjetimo, da ste glasali, između ostalog, i za član 23, da na obradivom poljoprivrednom zemljištu, ovo u stvari kad se prevede na jezik običnih ljudi koji ne moraju da budu eksperti ni za poljoprivredu ni za rudarstvo, znači da na obradivom poljoprivrednom zemljištu može da se otvori rudnik. Za to su glasali. E sad, 2006. godine to je sve bilo u redu i nije bilo nikakvih problema, ali u 2024. godini to je problem. Naravno da nije problem. Problem je u tome što se zakon selektivno čita. Odnosno, iz zakona se vadi samo ono što nam u datom momentu odgovara, a ne ono što nam ne odgovara. Ali ono što mene čudi, to je da gospodin Milivojević, koji ipak ima jedno značajno političko iskustvo, ne mogu da shvatim jednu stvar. Ljudi, zakoni u Republici Srbiji su javno dostupni. Dakle, imate ih na internetu. Može svako da pogleda šta piše u zakonu o poljoprivrednom zemljištu. Je to neka tajna u koju uvid ima samo gospodin Milivojević. Dakle, svaki građanin Republike Srbije može da proveri da li sam ja u pravu ili je u pravu gospodin Milivojević. Dakle, glasali ste 2006. godine da na obradivom poljoprivrednom zemljištu može da bude, između ostalog, i rudnik. I da pored rudnika može da bude jalovina, da se ostavlja pepeo, šljaka i, kaže, druge opasne i štetne materije. I šta je sad problem? Šta je sad problem? Pa problem je u tome, odnosno nije problem, nego je činjenica da su ta 4 poslanika Demokratske stranke to uradila za novac. Jer Bojan Pajtić, sve što je, između ostalog, sve što je uradio,
u politici radio je za pare. Malo po zakonu, malo mimo zakona, ali dobro da sad ne ulazimo u detalje, novac je bio taj, to vezivno tkivo. Ako se pitate, gospodine Jovanov, šta je tad uvezivalo stranke koje su imale vlast, a bila je manjinska vlada i nisu imali dovoljno svojih poslanika da izglasaju između ostalog i ovaj zakon, šta je bilo vezivno tkivo? Uvek je vezivno tkivo novac. Kad je DOS u pitanju, samo pare, ništa drugo. Kakva životna sredina, kakva poljoprivreda, kakvi eksperti u poljoprivredi? Gospodin koji je malo čas govorio iz Demokratske stranke, kaže, ja sam pravnik, otkud to da se ja nalazim na čelu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. A on poslanik Demokratske stranke kada je ministar poljoprivrede bio Dušan Petrović. Pa to tad nije bio problem za srpsku poljoprivredu, danas jeste. Što se tiče kadrova u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, apsolutno su svi kompetentni. Nenad Katanić, koga sam neki dan spominjao, je doktor poljoprivrednih nauka. Direktor uprave za veterinu, čovek završio veterinarski fakultet. Direktor uprave za šume, šumarski fakultet. Direktor uprave za zaštitu bilja, poljoprivredni fakultet. Evo ga, Slobodan Nikolovski, direktor uprave za agrarna plaćanja, poljoprivredni fakultet. Ali šta to vas briga? Važno je da se nešto kaže, važno je da se iznese neistina, važno je da se bacite blatom na ministarstvo, na vladu Srbije, na predsednika Republike Aleksandra Vučića. Da li je nešto istina ili nije istina, šta to vas briga? Činjenice, dokazi, koga to zanima? Uzmite dakle taj zakon o poljoprivrednom zemljištu za koga su vaše kolege uzele novac da bi za njega glasali, pa ćete videti kako vam glasi član 23. 2006. godine za vas bilo potpuno legitimno da se na obradivom poljoprivrednom zemljištu otvori rudnik. Šta se u međuvremenu desilo i kakve ste vi ideološke transformacije doživeli između 2006. i 2024. godine, ja to zaista ne znam. Ali evo, pitajte Bojana Pajtića što je glasao 2006. godine da na obradivom poljoprivrednom zemljištu može između ostalog da se otvori rudnik. Pre nego što gospodinu Milivojeviću dam repliku, gospodin Stefan Janić, po kom osnovu? Ne, ne, naravno, on ima prednost zato što čovjek ima repliku. U redu, vi po amandmanu, znači. U redu, hvala, razumela. Izvolite, gospodine Milivojeviću. Zahvaljujem, gospođo Raguš. Poštovani građani Srbije, ja nemam problem da me bilo ko od bivših radikala smatra glupim, debelim, neobrazovanim, niskim, ali da ne ceni moje političko iskustvo i moju percepciju da čujem ono što se priča u ovoj sali, to već je malo posle vremena koje smo ovde zajedno proveli, deluje ponižavajuće. Dakle, gospodin prva truba Rio Tinto orkestra je govorio o zakonu rudarstva, za koje je glasalo 4 poslanika DS-a navodno, vi govorite o zakonu o poljoprivrednom zemljištu. Ajde, dogovorite se među vama ko priča na istine. Ajde, vas dvojica prvo se dogovorite ko ima veći nos, pa da onda krenemo na argumente i činjenice. Jeste, evo ga, čovek ovde čitao je zakon o rudarstvu i čitao je ko je glasao zakon o rudarstvu, a ne zakon o poljoprivrednom zemljištu. Kada je reč o zakonu o poljoprivrednom zemljištu, veoma je važno da pažljivo čitate ono što su vam zakonska ovlašćenja, kako ne biste izašli iz ustavnih i zakonskih ovlašćenja, a ušli u zabelu. Jer taj zakon kaže za eksploataciju mineralnih sirovina, pa da ne navodim one koje ste preskočili, gline, šljunka, peska, tresta, kamena i drugog, i kaže po prethodno pribavljenoj saglasnosti ministarstva i priloženom dokazu o plaćenoj naknadi za promenu namene obradivog poljoprivrednog zemljišta. Rio Tinto niti je dao dokaz o promeni namena, pri tome mi se rukovodimo činjenicom da je ministar poljoprivrede u našem mandatu normalna osoba i da nikada neće dati poljoprivredno zemljište za rudnik.
To niko normalan u svetu nije uradio, pretpostavljamo. Znate kako, ako hoćete da upravljate državom, pa mora da imate neke moralne, ali i psihičke kapacitete da odgovorite tom zahtevu. Ja verujem i verovali smo kada smo birali vladu da su svi ministri normalni i da niko neće dozvoliti iskopavanje litijuma na poljoprivrednom zemljištu. U ostalom, kad hoćete da vozite kola, idite na lekarski pregled da vidite da ste normalni, pa ne možete da upravljate zemljom, a da imate neke probleme i da date poljoprivredno zemljište za rudnik. Gospodin Jovanov, replika, izvolite. Ako ne, onda po amandmanu. Pa vidite o čemu se radi. Ili nas niste slušali ili nas niste razumeli, ni mene ni kolegu Martinovića. Mi se zapravo čudimo da neko ko ima vaše iskustvo ne može da razume šta je sistemsko tumačenje zakona i da ne možete čitati jedan zakon bez drugog i da oni samo zajedno daju celinu onoga što je rađeno. Dakle, kroz zakon o poljoprivrednom zemljištu je pripremano ono što je posle urađeno zakonom o rudarstvu. Dakle, zakon o rudarstvu, evo vam spisak, evo iskopirajte, poslaću vam na kancelariju. I kako glasi zakon i ko je sve za to glasao? Recite mi samo odakle na listingu pored poslanika vladajuće koalicije 4 poslanika Demokratske stranke koja su za to glasala. I onda kaže, oni su tad za to glasali i za zakon o poljoprivrednom zemljištu jer su mislili da podrazumevali su da će na vlast da dođe ministar koji je normalan i koji neće dozvoliti, jel tako, da se na poljoprivrednom zemljištu dižo rudnik. A onda ste 2014. odnosno 2011. izvinjavam se, vaša vlada, Cvetkovićeva vlada, najavljivali otvaranje tog rudnika baš na tom poljoprivrednom zemljištu i to za 100-godišnjicu Cerske bitke. Kako da vam kažem, planirano je, citiram, da se na 100-godišnjicu Cerske bitke u avgustu 2014. otvore radovi u rudniku i počne ozbiljno ulaganje i iskorištavanje tog resursa. Pa to ste radili. Posle toga ste i vi, verovatno, zato što ste mislili da to nije dobro, glasali za izmene i dopune zakona 2011. To je onaj deo gde kome ste vi lično učestvovali. Prema tome morate pažljivo da pratite i zato nas čudi da vi koji imate toliko iskustvo pokušavate da branite nešto što je neodbranjivo. Pritom, ja ne kažem da ste vi u bilo čemu ovde grešili. Ja ne kažem uopšte da ste vi radili nešto na štetu zemlje kada je u pitanju razvijanje rudarstva. Ja samo kažem da ste licemerni. Ja kažem da niste konzistentni u vašem stavu. Do juče ste sve ovo radili, a danas hoćete da dižete ustanak zbog realizacije onoga što ste sami pripremali. Znači, od 1 do 10, vi ste doterali do 9, e sad kažete, više to ništa ne važi, vraćamo se na početak. Pa to ne može tek tako da ide. I ima još jedna stvar koja je važna, a to je odšteta koju bi ova zemlja trebalo da plati. Dakle, niko od njih koji su prodali imanje, niko od njih koji su prodali imanje Rio Tintu, a neki učestvuju od njih zajedno sa vama na protestima, niko nije rekao vraćam pare Rio Tintu, nek mi vrate moju zemlju. Ni jedan od njih nije rekao, evo, sve što sam dobio od Rio Tinta, za svoju dedovinu koju sam prodao da bi oni pravili rudnik, ja njima vraćam, evo, u istom iznosu, ruka ruci, promenio sam stav. Nema toga. Oni hoće da zadrže pare, a da se projekat ne realizuje. Evo, to je poenta. I sad nas napadaju, mi smo ovo, mi smo ono. Pa naš stav je potpuno jasan. A to je da mi u ovom trenutku nećemo i ne možemo da vam kažemo da li smo za ili smo protiv. Zašto? Pa zato što čekamo da se struka izjasni. Kad struka bude rekla može, bezbedno je po životnu sredinu i zdravlje ljudi, mi ćemo biti za. A ne možemo da budemo a priori protiv, a da nemamo unapred mišljenje struke po tom pitanju. Ili imamo neka sporadična mišljenja o tome da će se rađati deca sa dve glave, Bože me prosti, ne znam nijak šta ste sve puštali u tim vašim medijima. Dakle, kad bude struka izjasnila, kad se izjasne oni koji su za to, mi ćemo onda reći, ev, ljudi, ovo može u Srbiji ili ovo ne može u Srbiji. Do tada, da vidimo kako će stvari da idu, čekamo da se završi rasprava, istraživanja, struka da se izjasni i onda ćemo reći šta smo. Ako je to lobiranje za bilo koga, pa ja onda ne znam kako bi se sve ovo što su oni radili nazvalo. Znači, pripremali teren za to da dođe, znači, registrovan Rio Tinto u njihovo vreme, Rio Sava kao ćerka firma, imala istražen prava, istraživala, otkupljivala zemljište sve vreme, to nije mogla prođe za jedan dan, to je trajalo godinama, godinama su se prodavale njive, godinama su se takmičili ko je za više prodao. Sve ste to gledali i ćutali, usvajali zakone, menjali zakone, direktno u korist Rio Tinta i zakone o rudarstvu i zakon o poljoprivredi.
I onda odjednom se probudili i rekli, e sad ćemo na ovome da rušimo Vučića, ovo više ne važi. A sa druge strane mi kažemo, ne znamo, čekamo da vidimo šta će struka da kaže, pa ćemo se opredeliti. I sad oni su veliki protivnici Rio Tinta, a mi smo lobisti Rio Tinta. Tu nikakve logike nema. Hvala. Hvala vama. Ministar Martinović, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodin Milivojević je pomešao dva zakona i dve godine. Dakle, gospodin Jovanov i ja smo govorili o 2006. godini kao godini za koju su četiri poslanika tada opozicione demokratske stranke glasala za zakon o poljoprivrednom zemljištu. Znači, četiri poslanika demokratske stranke koji su tada bili u opoziciji su glasali za zakon o poljoprivrednom zemljištu u kome u članu 23 stav 1 tačka 2 između ostalog piše da na obradivom poljoprivrednom zemljištu može da se otvori rudnik, da može da bude jalovine, da može da bude pepela i kaže drugih štetnih i otpadnih materija. Za to su glasala četiri poslanika demokratske stranke. Zakon o kome govori gospodin Jovanov je iz 2011. godine i odnosi se na zakon o rudarsko-geološkim istraživanjima. Tad ste bili na vlasti, tad ste imali predsednika vlade, tad ste imali ministre u vladi, tad ste imali skupštinsku većinu. Ali i kad ste bili opozicija, i kad ste bili većina, vi ste bili za rudnik. Dakle, vi ste u tome dosledni i ja to poštujem. Ja skidam kapu vašoj doslednosti. Demokratska stranka, i kad je u opoziciji, i kad je na vlasti, ona je za rudnik. I svaka vam čast na tome. Pošto znate, gospodine Milivojeviću, da sam ja onako jedan prilično otvoren čovek, a znate i da se ne plašim da javno izgovorim svoje mišljenje. Kažete, koji normalan ministar bi dao saglasnost da se na obradivom poljoprivrednom zemljištu otvori rudnik? Evo, ja bi dao. Ja bi dao. Pa dobro, možda nisam normalan, ali bi dao. Ako sve relevantne institucije ove države kažu da je eksploatacija jadarita, pa onda ekstrahovanje litijuma, pa onda posle toga prerada litijuma u litijumske baterije, neće biti opasna pre svega po život i zdravlje ljudi i po zaštitu životne sredine. Evo ja, nenormalni Aleksandar Martinović, kao mi, ako budem u tom trenutku ministar, daću saglasnost da se to zemljište koristi za otvaranje rudnika. Zašto? Zato što će otvaranje rudnika litijuma obezbediti više para u budžetu i da se skoncentrišem samo na to i za naše poljoprivredne proizvođače. To treba da kažete ovima vašima koje huškate na proteste protiv vlade Srbije, koja im je dala nikad veći agrarni budžet od preko 100 milijardi dinara. Juče vaš Mileta Slankamenac, koji se bavi poljoprivredom tako što ima tri saksije cveća u stanu, inače je portir u javnom preduzeću Zavod za izgradnju grada Novog Sada. Portir. A pred, ili kurir, šta je Miloš? Pa šta? Pa, evo sad ću vam reći pa šta. Juče čovek zakopava ispred zgrade pokrajinske vlade, pazite, pravoslavni krst u zemlju, kaže za pokoj duše srpskoj poljoprivredi. On koji u stanu ima tri sakcije cveća, koji nema nikakve veze sa poljoprivredom. Nema apsolutno nikakve veze. Ali sad da vam kažem, dame i gospodo narodni poslanici, šta je pozadina tih protesta. Znaju oni jako dobro, zna Mileta Slankamenac jako dobro i njemu slični, koliko je vlada Srbije, pre svega vlada Miloša Vučevića, izašla u susret poljoprivrednim proizvođačima. Prihvatili smo sve njihove zahteve. I 17.000, a dobro Marijane, ti kažeš, nažalost, ja ti kažem da smo mi vlada kontinuiteta. Ono što je obećala Ana Brnabić u novembru 2023. godine, žena je obećala kao predsednik vlade. To moraš da razumeš. Ne moraš ti da voliš mene. Ne moraš da podržavaš zakon
koji će uskoro ući u skupštinsku proceduru, ali hoću da ti kažem, ono što predsednik vlade obeća, to ima težinu. I mi smo to prihvatili kao našu obavezu. Dakle, Mileta Slankamenac treba da zna, i on to zna, da će vlada Srbije da ispuni ta dva suštinska obećanja koja su data u novembru 2023. godine. Do 17.000 dinara za sertifikovano seme i daćemo više od 100.000 dinara po junici. Dakle, daćemo više, to sam vam neki dan dao računicu. Podižemo sa 40 na 55 i 100.000 dinara. To mi je 155.000 dinara za kvalitetno priplodno grlo. Bez obzira da li su u pitanju mlečne ili tovne krave. Ali šta je ovde pozadina, dame i gospodo narodni poslanici? Zna Mileta Slankamenac i znaju ovi njegovi koji ih huškaju na proteste da je vlada Srbije spremna da učini sve što je potrebno da ojača domaću poljoprivredu. Ali šta je suština? Suština je da se pojedina poljoprivredna udruženja udruže sa takozvanim ekološkim udruženjima i da se napravi jedinstveni front pre svega protiv predsednika Republike Aleksandra Vučića i protiv vlade Srbije. U interesu nekih stranih država koje ne žele da se Republika Srbija razvija. Evo vam dokaza za to. 3. augusta ove godine. Čitam. Na apel ekoloških organizacija za saradnju. Ekoloških organizacija. Čitaj Zlatka Kokanović. Dakle, na apel ekoloških organizacija za saradnju, podršku i zajedničko delovanje, Skupština inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije većinom glasova donosi odluku o saradnji i zajedničkoj koordinaciji i delovanju sa ekološkim organizacijama. Zadužuje se upravni odbor na dalje sprovođenje ove odluke predsednik Skupštine Slankamenac Mileta. Dakle, to je suština. Ne zanimaju njih hektari, ne zanima njih broj grla, ne zanima njih domaća poljoprivreda. Njih zanima da se povežu takozvana poljoprivredna udruženja, kažem takozvana jer postoje i prava, ali Mileta Slankamenac nije pravi poljoprivrednik, nego je portir ili je kurir u javnom preduzeću Zavod za izgradnju grada sa takozvanim ekološkim organizacijama. Taj Zlatko Kokanović, kada je došao u Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, došao je sa majicom na kojoj je pisalo "Ne damo Jadar". Nije čovek progovorio jednu jedinu reč o poljoprivredi. Meni kao ministru poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je objašnjavao i to pretećim tonom, lupajući šakom po stolu, da neće biti, kaže, kopanja u Jadru, isto kao ovaj sad prethodnik, dok je on živ. Dakle, ne radi se ovde o zaštiti poljoprivrednih proizvođača. Ovde se radi o jednom hibridnom ratu protiv države Srbije, da se ona spreči u svom ekonomskom razvoju. Zato njima smeta ta razvojna šansa Srbije. Zato se uvezuju lažni poljoprivrednici sa lažnim ekolozima, ne bi li zaustavili ekonomski razvoj Srbije. Dakle, ovde je sve jasno. Ko ume da sabere 2 i 2, nema nikakvih nepoznanica. A mi ćemo o srpskoj poljoprivredi nastaviti da se brinemo zajedno sa Odborom za poljoprivredu koju vodi moj drug Marijan Rističević, koji je ponekad na mene ljut, ali nema veze, on je i dalje moj prijatelj i moj drug, ali hoću da vam kažem, ma relevantno je sve. Za vas ništa nije relevantno jer se ni u što ne razumete, ni u poljoprivredu, ni u ekologiju. Ali se jako dobro razumete u rastakanju države Srbije. I to ste pokazali dok ste bili na vlasti. E sad, vaš problem je u tome što vam mi to ne dozvoljavamo. I da se vratim na pitanje gospodina Milivojevića, da li ću dati saglasnost? Daću. Jer hoću da se država Srbija razvija i hoću da moja deca i svačija deca i vaša deca žive bolje nego što sam živeo ja u njihovim godinama.
Ja sam to rekao na jednoj konferenciji za štampu i ponoviću i sada. Gospodine Milivojeviću, ja sam član vlade, srpske vlade, vlade Republike Srbije. Ja nemam drugi pasoš. Nemam ni hrvatski pasoš, nemam ni francuski pasoš, nemam nekretnine u inostranstvu. Ja nemam gde da odem. Dakle, ja sam član vlade Republike Srbije. Ja nisam član vlade Ante Pavelića pa da bežim u Argentinu, da bežim u Španiju, da bežim u Australiju, u Kanadu. Ja ostajem ovde. I moje deca ostaju ovde. I hoću da žive kvalitetnim životom svačija deca, i vaša i moja. Ali moramo da iskoristimo sve razvojne potencijale koje nam stoje na raspolaganju. O tome se radi. I da, ako me bude neko pitao da dam saglasnost, daću saglasnost za napredak Republike Srbije. Pretpostavljam replika, ali pre toga gospođa Rakić po poslovniku, izvolite. Predsedavajuća, ja moram da reklamiram povredu poslovnika član 107, koji kaže da govornik na sednici Narodne skupštine je dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine, takođe da je zabranjeno neposredno obraćanje i korišćenje uvredljivih izraza. Sve to smo upravo čuli od ministra poljoprivrede. Nedopustivo je targetiranje građana Srbije. Ministar Martinović je ovde imao jedan preteći diskriminatorski govor uperen ka poljoprivrednicima i uperen ka ekološkim aktivistima. Znači, mi dužni ste bili, gospođo Raguš, da ga prekinete u sekundi kada je krenuo da se neposredno obraća našim građanima. Govornica ovde u Skupštini ne sme biti iskorišćena da se našim građanima preti, bilo da su oni prisutni ovde u Skupštini ili su možda na ulici, ili su na nekim protestima. Svaki građanin Srbije ima pravo da po Ustavu protestuje, da iskaže javno svoje nezadovoljstvo. Naša privreda je u užasnom stanju i zaista su u pravu poljoprivrednici koji su u Novom Sadu protestovali ispred pokrajinske vlade, jer ova država ništa nije učinila da ispuni ono što je ispregovarano. Znači, poljoprivrednici se bune zato što ono što su ispregovarali i što je vlada obećala da će ispuniti, oni to nisu uradili. Dakle, poljoprivrednici su u pravu, kao što su i ekološki aktivisti u pravu, jer ova država ne brine o interesu.